Poštovani gledalci, nova emisija o staroj i dobroj Mitrovici kod starog bunara. Vaše naše najlepše priče o najlepšem gradu na Balkanu. Pošto u ovom trenutku, kao u nekim drugim emisijama, ne mogu sakriti sagovornika, da biste ga te kasnije videli, da se vidi u mojoj pozadini, pretpostavljate da će ovo biti izuzetno interesantna emisija, jer već vidite da će gost biti Miki Bačvarević, legenda fudbalskog kluba Trepča. Preko puta mene su još dve legende stare Mitrovice, porodična priča Murganića, Slavica Cica Murganić i gospodin Dragomir Murganić Murgo, poznat kao Murgo u Kosovskoj Mitrovici. Jedno lepo društvo koje smo sasvim slučajno našli na jednom mestu ovde u Beogradu i zamolili ih da vam ispričaju svoje životne priče da se ne zaborave. Pa evo, dragi moji prijatelji, meni je pre svega mnogo drago da se vidimo i ako se srećemo i na susretima Mitrovčana i u Mitrovici i ovde u Beogradu, gde god se vidimo, uvek su to lepi susreti i lepe priče, ali ovo je sada nešto izuzetno. Nešto što treba da našim gledalcima otkrije neke detalje iz vašeg života, da saznaju nešto što nisu znali. I da ovo bude neka emisija koja će ostati zabeležena za budućnost, za generacije koje dolaze, da čuju i vide ljude koji mogu da ih nauče nečemu, na čijem životu mogu da nauče dosta i da ih to bude u stvari putokaz kako se živi, kako dalje kruži. Pre svega, radost imaju dame, Murgo, i ti si tako bio u životu, to znam, je tako? Bio sam kod dama, ko biti sam. Dobar dan, gospođo Murganić, a u razgovoru će biti i dalje naša Slavica Cica. Pre svega jedno veliko poštovanje i pozdrav u ime svih Mitrovčana i onih koji gledaju ovu emisiju. Dobar dan, najljepše hvala, pozdrav svim građanima Mitrovice iz Vecana Nog. I uvijek će biti sam. Poštovanje, poštovanje. Dragomir Murganić Murgo, čovek koji je u Kosovskoj Mitrovici uvijek bio omiljen, a i danas je u sećanjima onih koji su se družili sa njim i rado ga i danas viđaju kada dođu u Kosovsku Mitrovicu zbog njegovog duha, osmeha, ali zbog svega što je u životu dao Kosovskoj Mitrovici. Murgo, mnogo mi je drago da se vidimo tamo. Pa Miro, da si kažem jedno, ja sam ovde i imam i svoje, i cerke, i sve, skućili smo se dobro, sve u redu, ali Mitrovica, Mitrovica. Skoro smo našli vaš kanal, više i reprize, da ovde su sisi došli. To je nešto, tu su koreni, tu su prijatelji, neki ostali, neki otišli, ne mislim, bukvalno otišli gore, šta da radim. Ne mogu. Kako ste mi rekli da se vidimo, da se nađemo, toliko sam bio uzbuđen, sisi, daj ovo, šta vičeš, čoveče, a vidjet ćeš ga, pa, ko su? E, dobro, mi ćemo polako sad, što bi rekao Miki, da spustimo loptu na zemlju, pa ćemo da malo obuzdamo i emocije, onoliko koliko budemo mogli, ali kad krenu one fotografije i tako dalje, bit će opet to malo knedlo u grlu, suze ovako, ali nebitno, jedna lepa priča. Drago mi je zbog ovog što čujem za televiziju, ti si, nama je veliko zadovoljstvo, velika radost bila kada je naš signal stigao i u Srbiju i van Srbije i sada se zahvaljujući nekim drugim našim saradnicima vidi i u regionu, vidi se i putem satelita u celom svetu, tako da će ova priča otići tamo, otići će i priča našeg velikog Mikija Bačvarevića, legende fudbalskog kluba Trepča iz onog vremena i druge, ali prve lige pre svega. A konačno smo došli do toga, Miki, da ispričamo tvoju životnu priču. Nekako si nam bežao, vi ste u Trepči svi bili brzi, dribleri, imali su Murgo dobre skivaže, ali konačno smo ga ubacili u naš 16-terac, je tako? Bek. Bek, nije ona imica Bek, ali i Murgova fudbalska priča je itekako bogata. I ja ne znam šta sve neće biti ovo emisije, ali pre svega, Viki, dobar dan i tebi, veliki pozdrav, hvala ti puno što si našao vremena, znam da imaš obaveze, jako si
penzija, da, to su unuci. Za to toliko imat ću vremena, u svakom slučaju. Znam da uvijek imaš vremena za tvoje interese. Kako ne? I uvijek ću imati puno tih prijatelja s kojim smo sad razbacili kud. Koji mili moji, ne znam kako bih mogao da dođem s njim da se porozgovaram. Mada ja imam neke kontakte lično sa nekim, kao što je recimo Finkrov Grbović, Musić, Savke. Koliko toliko s njima se malo popričam, malo neke uspomene evociramo, kad se nađemo malo više popričamo, uglavnom je to neko zadovoljstvo, šta, kako god mogu da vam objasnim drugačije. Da. Ljudi smo od osjećanja i ljudi smo sportisti, prihvatamo i poraz i pobede. Tako da, pobediti tako, eto. Ali bilo je, kada govoriš o osjećanjima, to vreme poštenja, poštovanja i izuzetnog vaspitanja, i malo čas pre nego smo počeli ovo snimanje, jedan detalj si ispričao koji ćeš ponoviti našim gledalcima, kada ti je otac rekao da vratiš novac koji si dobio za prvi profesionalni ugovor, zato što čovjek smatrao da ti to nisi zaradio. Eto, tako je bila Mitrovica, tako je to bilo vaspitanje i tako ste vi srcem voleli i remont, i pomoćni stadion, i glavni stadion, i Trepčin dres koji je danas u srcu. Nije samo Trepčin u pitanju, to je dosta tih dobrih igrača bilo u drugim klubovima, da kažem Bajer, recimo Železničar, onda Zvečan, gde su bili momci koji su bili stvarno obećavali u fudbalu da se može nešto od njih učiniti. I remont. Remont, to se podrazumeva. Svi su ponekli, malo te ne, majka svih, recimo da je remont. Da. Da. To je Pera Žarković, sinonim za neku korektnost i poštenje. Dobro, i za disciplinu, vojnu. I za disciplinu, tako, eto. Evo, hvala vam za ovaj uvod, do sada mi da se vratimo u našoj Dami, Cile. Sećam se naših razgovora, a mnogo ih je bilo, čak i onog prvog televizijskog, pa te molim da krenemo sa podsjećanjem na to vreme, a onda ćemo svako pojedinačno, naravno, ono što je nama bitno za ovu emisiju, je da životna priča o vašim porodicama. Kad pominjemo televiziju, to je bila ona čuvena MTV u kojoj smo mi prvi put u Kosovskoj Mitrovici radeći ozbiljnu televiziju, moram da kažem, u potkovi Jugobanke, da, kod Čede Jevremovića, sa našim prijateljima iz Kruševca, Slobora Dičević, Pekni i tako dalje. Tad je izvanredna emisija, bila emisija Paralele, a Cica Murganić kao sportski radnik i neko ko je košarku Mitrovačku doveo do jednog vrlo bitnog nivoa. To je bio ulazak ženske ekipe Trepče u prvu ligu. Devojke su tog dana igrale u Ljuboviji i ako pobede idu dalje. Nisam mogla da idem sa njima, ali sam ih zamolila posle utakmice da mi jave šta su uradile. Izašao sam u grad, mislim da je bila subota, normalno sa šeširom do pijace, i kamerman koji je radio tu je me snimio. Posle toga sam srela tebe, Mio, i pitaš, Cile, šta ima novo? Ja kažem, samo da znaš, devojke su pobedili, idu u prvu ligu. Kaže, vidimo se večeras. Ja kažem, ne dolaze ovdje, vidimo se večeras. I ja kao đak spremim se i odem. Kako sam ušla, kamerman kaže, ovo je gospođa koju sam ja danas snimio, mislim se u sebi, momak, skloni mi se. Ovo je jedna lepa emisija je bila, ne sećam se sad šta si me sve pitao, samo znam kako se je završio. A kako se je završio? Odjavljuje gospodin Radomirović emisiji, kaže, to je bila Cica Murganić, žena čija se reč poštuje na poslu, u društvu i u kući. I u kući. Da, drago. Kako je, Burgo to naučio, u kući. Pozdravila sam ga i rekao sam, aj sad idi kući. Burgo, to je tako, da se poštoje njena reč kuća. I treba, ti se to zaslužila. Ja sada molim prema što krenemo na onaj neobavezan razgovor, da će biti svega i svačega podsjećanja na vaše sportske karijere, Mitrijeve i Burgove, na Trepču, na Jugobanku, na Sovku i tako dalje. Da nam kažete pojedinačno vaše životne priče porodične, kratkim crtama nešto, Cicu, u tvojoj porodici, Božović, zatim Murganić i... Pa ja sam rođena u Zvečanu, u radničkoj koloniji ili Prkaču, kako su već zvali, ili preko potoka. Otec mi je iz Dobroševina, iz Zrbinog potoka,
a majka iz Vrbnice Drenica. Otac mi se zvao Mirko, majka Radmila. Pradedan je bio Nedeljko učitelj. Čuveni Nedeljko, nosilac ordena Svetog Save četvrtog stepena, koji je dobio za 37 godina svog rada u zabitim selima Duboki potok, Srepulja i sve ono. Deda mi se zvao Andrija, baba Stanojla sa očeve strane. Mama je rođena u Vrbnici, preko brda pravac manastir Pević, s druge strane Zmić. Mama se zvala Radmila, deda Cvetko, prababa koja je bila živa kad se rodila i moja deca, znači oni su bili čukun unuci, se zvala Petra i jedna i druga. Prababa je bila iz Matice, od Miloševića, a baba je bila od Radovanovića, sestra čuvenog Đeke Radovanovića, naša futbolera Duljka, rođena Petra. Troje nas je bilo kući, najstarija ja, Slavica, Slavoljub, nažalost više nije sa nama, i Oliver. Dragi Čakica. Da, Čakica, neko ga je zvao Čakica, neko na poslu Božo. I Oliver, ako pitate nekoga ko je Oliver Božović, ne znam, da ako kažete Pepi, Pepi onda znaju ko je. Ulicu u kojoj znam gde je ko stanovao, koliko nas je bilo od Lisićeg mosta, pa sve one zgrade do kraja. Ajmo malo levo, malo desno, neko je slučio. Porodica Ristić, čeka Grozdan ter Kamila, dvoje dece Duško i Mira, pa do njih je bila Kamića Orlić, radili su obojice u Domu zdravlja, Orlović, nisi, i tutka Dragica nisi imali deci, to je sad Andrija Ratovski, pa se onda učiteljica Desa Krivokapić, pa je onda Miško, njegova porodica Đaković, pa porodica Marijanović, Žarko i Žika, te Kanadnička, dragi su mu svim roditelji, do njih je bio Rašić. Kaže on Đaković, onda pomislimo, ako je Đaković. Da. Pižo, do Marijanovića je bila porodica Đoković, Stanka i Čeka Vlado, Srđan, Jeca, Goran, Novakovi, baba, deda, deti iz moje ulice. Zato mi kažemo Novak je naš. Da, da, i uvijek je bio. I nikad nije negirao. A sada je, ja mislim, u njihovom stanu naša košarkašica Lucija Stanišić. Do njih je bila porodica Vičentijević, Petka Canić, Karadojica i petro dece, Milica, Dragan, Momčilo, najmrđi smo, zvali smo ga Žujo, ne znam kako se zaboravili sam, do njih je porodica Lekić, Žikica, Grado i Slavica, njihovi roditelji, nažalost, oni se promijenili. Tetka Nunečka Radosa, preko puta porodica Milović, tetka Milka i tetka Marko, Caca, najstarija Snežana, Caca, Goca, Mira, Dragan i Nekoša. Do njih je bila porodica Boržos, pa onda porodice, ja mislim da su se prezirali Senović, znamo da smo ga zvali Žika Japanac i njegova sestra Ljubinka. Do njih je bila porodica Alagić, čitaca i tuka Mira, sinovi Časlav i Čavo, pa onda Mile Krivokotić, odnosno Kazotke, Čeka Arso, Mile i Zlatko, do njih porodica Popović. Do njih je bila porodica Cikić, koji su se otišli Nikica, Božo i Milka, čini se, pa je došla porodica Učetić, koji su otišli za Svilajnac, Čeka Milan, Čeka Vujka, njihova deca Ljubiša, Dragica, Jelica i Ljubica. Posle su došli Bogdanovići, Uglješa Bogdanović igrao košarku zajedno sa mojim bratom Pepijem i Grado, do njih porodica Đukanović, tetka Simona, Mirko, Radav, Anđa, Marica, Marijan. E, to je moja ulica. I Jablan? Ne. Nije. To je Đukanović. Druga porodica Jagan je bio preko mosta. Kao da smo čuli statističke podatke o celom Zečinu, toliko ljudi, toliko porodica je se pomenula, ali nažalost od tog broja danas možda 40%. Ja se izvinjavam,
se ljudi izučili. Ali moram da kažem moju zgradu. To je u nizu bilo 7 zgrada sa 2 ulaza. Kažu, prvi, drugi sprat, u stvari, to je prizemlje. Tu je, tu je stanovala Lucija Spakić, njena porodica, Vera Milorad, Lucija, Dejan, Danijela i Jelena. Posle sam došla porodica Milićević, Karadička, Mila, tu su Nikola i Jelena. Oni su, koliko znam, prvi ulaz. Prvi ulaz, da. Porodica Čedić, koja se sredila, Branko i Snežana, čika Prvoslav i tetka Bosa. Tu je došla porodica Markić, preko puta Lucije, čika Velja i tetka Slavka Jovanović. To je stric Bate Žutog, tako se ono Batu. Oni su otišli, došla je porodica Skoković, mislim, nego Uzunović, izvinjavam se. I oni su otišli, ne znam ko je tu, dole su stanovali Andrić, Kaborutečka Ognjanka, to su Branka, Živo i Mile, poznat ko Pik, igrao je fudbal isto. Moj ulaz, dole je stanovala porodica Jovanović, ja mislim da je pre toga stanovao Raša Čolaković, tetka Lepka. Tetka Mile, tetka Spasa, imali su ćerku Lilju koja je u Americi. Sada je tu porodica Popović sa dvoje dece. Do njih je bila tetka Zora, čuveni čika Tošo Pjevačević, legenda i Bita i Doma kulture, on je bio Ličanin. Prva supruga mu je bila Jevrika koja je streljena, pa se oženio teta Zoru. To je čovjek koji je za Vaskrs šarao najlepše uskršnje, ostalo mi u sećanju. Tu je moja porodica, rekla sam već nabrojala, do nas je bila porodica Janićijević, čika Deno i teta Zlata, preselili su se posle englesku koloniju, malo uz poboljšanje krvne slike. Troje dece, Jovanka Radica, supruga Ace Veselinovića, preminula na žalosti Miki, posle došla porodica Mutavdžić, troje dece, tetka Đana i čika Radivoje, Verica, Batica i Neško. To je moja zgrada. Još ćemo o tom kraju, o tim zgradama, o tim ulicama koje su se namičile sa tvojom, da se sada prebacimo na porodicu Murganić. Murgo, tvoja kuća je u Kosovskoj Mitrovici još uvek preko puta tehničke škole, dole u onom divnom kraju. Hajdemo nešto o porodici Murganić. Moji su, tata je došao u rođeni u Vučitanu, jer svi su maltene Murganići iz Vučitanu. Jeste, ovaj direktor koji je bio za Crveni krst, plan je od Dragiša, kuća do kuće smo bili, baba njegova i moja baba. I došli su dece, šta će, upoznali se ono preko žena, normalno to je poverljivo, gore, dole, skibe ga, upoznaju se majka iz Prištine, Prištevka. I oni je Bosiljka. Savojko Murganić, knjižar. Radio je u čuvenu knjižaru odmah do onog Mosića malo prema gimnaziji. Bila je knjižara, ja mislim da je bio bunker tu neki. Dupla vrata, ona metalna sa otvorove. Kandić je bio glavni, i tata kao pomoćnik. Mi smo u početku živjeli u Kološinska ulica, da je. Od Kraša pa gore, prema bolnici. Tu su bili Kusnići, čuveni. Svi Kusnići. Vlade Vlade Četko. Jeste, jeste. Tu na desnim stranu je bio, zapamtio sam, Trafo. Stari Trafo. S desne strane su bili Ivica, Gusnić, da i ne nabrajam, Gusnići, do njih je bio ovaj Gašići, čuveni Gašić, živa Gašić, Mercedes imao, ajde, ozbiljno, do njega je bio ovaj Giša, Stanković,
Stankovića. Tu, pa onda dolazi gore prema bolnice, a ovamo je bilo Amerikanka, Vera Amerikanka, a levo bili Milici. Oba su bili, oni su bili svoji, držali pilane, stolare, imali stolare. Stolare. Onda s leve strane preko puta, znači kiše i s leve, bila kuća na dva svrata. Znači prizemlje i sprat. Nena Božović, Vlasta i oni su bili gore. Dole smo bili Morganići. I bio je onaj Isupa, što je bio on ko i sve. On je bio neko, imao neki posao za Beograd, ali bio poput Radovića, mogu ti. Znači, od 52. ono što je bilo, se dešavalo tu. On ode za Beograd, gore su bili Vlahović. Znači, idemo do gde je ona ulica Sekla, Vlahović. Koliko, da li sprat? Posle su bili, bili su. Četiri tam kuća na sprat, tu su bili i Ilinčići. I Ilinčići. Otac Marijana Ilinčića učitelj. Jasno. Milisav, njegov unuk Milisav je kamerman u televiziji TIS. Nemoj! A oni su bili do menine kuće i naše su misli. To je kasnije živo i pokojni Žule, Nestorović. Ja se čuven i Žule. Kod kuće. Jasno. Gore. Su dole bili Tomaševići, malo su uvijek govorili. Jesu, Tomaševići. Jole Tomašević, Bane Tomašević, nažalost i on je preminuo, njihova kuća je bilo. A mi smo njih zvali, ne znam zbog čega, zvali smo ih ko Amerikanka. Ta kuća njihova, znaš ono, bila je ovako baš na uglu, lepo interijer onda, Amerikanka. Zašto? Ne znam. Ali smo je zaobilazili Amerikanka, znaš ono, Slavojko je bio Nežar? Nižar je bio. Majka je bila prvo domaćica. Kako smo mi rasli i prvo hteli nam rasti, onda polako, sad ćemo da kupimo plac. Baba nešto neku njivu, ostarala baba, deda bi kog uvučila, prodaju, da imaju kapar da kupe njivu. Bude na čemu si, kod kaparja. Mi smo rekli, cijeli tvoj otac se gde je radio? Moj otac je, mislim, prvi građevinski inženjer u Trepči. A majka je bila domaćica. Ovo sam namjerno vratio Miki, verovatno je slična priča, 90% mitrovačkih priča tih vremena. Jedno od najvažnijih zanimanja, ja to volim da kažem uvek, je bilo domaćica. Zato što mi kad bismo pisali neke molbe, biografije i tako dalje, zanimanje oca, radnik, majka, domaćica. I u 90% slučajeva su majke bile domaćice, su vodile brigu o porodici, o kući, bile stup kući i tako da. To volim uvek da kažem, zato što treba odati poštovanje tim ženama koje su od Mitrovačke dece napravile to što su oni danas. Vrlo časni, pošteni, uspešni, ponosni. Ja se izvinjam, izluđuju me, kad ukaštenim rečima sad nađem, žena bez posla, domaćica. Pa ko ima više posla nego domaćica? Da nisi našao sebe. Trudim se. Ja sam. I Murgo? Kupi, tata, hajde, žena, idemo da gledamo gde ćemo plac. To je bilo neljubice. Čoveče, ovo ti idu tamo, kod samo sindikat. A sindikat su napravili Rusi. Cer, onaj stari. To je bio veliki događaj kad se pravila prva velika zgrada u Kosovskoj. Okojen je direktor Kulturoškog društva i naš nastavnik, profesor matematike Milorad Nikolić. Nikolić, jeste. I je tada u Peći i bio i u pozorišnoj školi. Oni su dovodili bukvalno ekskurziju iz Peći u Mitrovicu da vide kako se pravi veliki sindikat. Neverovatno. To Rusi pravili. To ne možeš da pojmiš. Ovolike su neke grede bile, ja to nigdje nisam. Dok si nisiš. To cero nije pao, počeo se spričati. Nigde sve do tamo, do pruge, samo žito. I kućice onaj, on je remont kućice, jer on remont je bio šesta klasa, mislim, zove remontenkova tamo, vamo. Kaže, majka, dobro si našao. Sindikat, nemaš komšije, nemaš ništa. Počnem da plaćaš to, o sreće. Kako smo sreće, nigde ništa. Kada sam došao, gledam to, šta je ono tamo, kaže,
ništa ne brinješ, nema ovdje niko da priđe, tamo vojska čuva, ništa ti, Stavojko, mogao si, bolje da nađeš nas. Dobro je, ništa ne brinješ, ajde, sad ćemo, ja sam morao da imaš mezu, možeš kredit podigli, brže. Bio je jedan, tata ga je zao iz sindikata, radio je u SDK. To je Narodna banka. Narodna banka, tu. Gore, dole, kaže, Slujko, dođi, šta imaš ovdje? Prebaci to na sebe, to što treba papiri, gore, dole, dođi da podiraš kredit. I Slujko, čini u pitanju lovako, ja odmah daj, šta je gore, dole, hajde. I uzne kredit. Mora da imaš novci, nije to bilo ko sad, Hakšan bazar, nema tu. Gore. I kad smo došli, tu pošla se pravi. Jao, ljudi moji, pa to je bilo, ne pitaj, mislim, bile su samo djecu koji su imali sindikat, djeca, multietnički. Ma nema tu, ko dođe koga, imaš nešto da sjedi, ima daj. Dobro, vi ste pravili kuću i posle vas su i drugi, naravno. Posle, prvo smo mi, pa posle su došli dole, do nas, Milentijevići, Gari, Dragan, koči do nas, i Marinkovići, Verica, i ona tu, Simić odmah do njih, profesor o praksu što je držao u drugu godinu, Kalupovanje, a Kalupovanje je dobio pare samo tako, dve godine uzastopce sam bio, mora to, na to da se naveže, dve godine, kod desiš u treću, desiš kod Zdravka. Zdravko Radović, Bog i batina tamo, Slobodiko pošalje ga kod mene gore. I ceri, zamisli ti ceri, ceri gore, dole, Kalupovanje rade. I on kaže, slušaj, nešto sam umran, napravi čovjek jezgre, ono, ja taka, napravi 30 komada i ape, či šta ti ape, kidaj da te ne gleda, ja ću poslije, ko da sam ja to uradio, gore, tako je bilo. I završi se faksa, vidi što kidam, znaš ono, završi se faksa, tato, ja mislim da imamo negdje 8000 pare. I sad, vodio se dnevnik, i bio sam, kod koga, kod Šore, Šore glavni bio, i Timotijević je bio. Timotijević je bio u mašinsku radionicu, prvo kod Zdravka, Zdravko, i samo, furmur, Deću sad, kod ovoga, što je bio, kod Nikole Kandića, Nikola Kandić, on je radio za radnu snagu, onda dole ispod stepeništa, uđeš, namo, oni što su mi dali, pokunili, ja dam to lepo, tako ovako, on ide računa. 10.000. Da su pare, mi jo, moj čala, aj tibe 5-6 ide ako imao. Aj tibe. E, kažeš, kako sad, gdje da stavim pare? Da nis gubim, 10.000, jer da me neko javi, usput, iz Tamburajga i ovo stigla. I dobiješ batina. Ja dođem kod kuće, tata, dobro. Dakle, tata, ja sam mu zaradio, pozdravio se Nikoli, Nikola, a to je Vase Kandića sin, Nikola te pozdravio, šta ćeš ti tamo? Evo ti, častio te. Daj. Ovolike pare, vidi vrati, ne vrati me tata, to je za tebe, isto ti da vrati, slušaj ja ću da pitam, pitaj bre, pitaj, ti radi sa sve, nego imac, pitaj, uzde ovo, bosu dođi vamo, neki dogovor, da nije, ali ja bre sala nisam ne bini, kako veće, veće za 20 dana prakse, veće dobije, tako mi tata, to je trepća, nije to ono, a betale, sveske gore dole, na kilo gore dole, a oni su bili, su onda bili, do pekare, najveći nabavljači za Srpču. Mogu on dođe za papire, za sveske, za ovo tehničko, što treba, sve preko njih išto. Ja, tamo je bilo na rabat, koliko osvojiš, onda moraš malo, znaš, to je tako bilo. Ti si kao mlad počeo da radiš i da zarađuješ i da ceniš novac. Da. I vjerovatno su takvi bili tvoji drugari iz ulice, a pošto smo počeli da pričamo o komšijama,
svi su na sličan način pravili kuće, nije imao niko tada keš. Nalazilo se u kredite da bi se pravile kuće i da bi se obezbedio život porodica. I pomagali smo. Uvijek onako neke sretno, gore, dole, znaš, uvijek i deca ko deca. Njima je interesantno, donesi ovo dole, pored majstora da nešto učimo. Uvijek je tako bilo. Nekoga komšija da pomenemo tu. Pa tu, Milentijevići, Gari, Dragan, Jakovljevići, to je... Raco Diko Jakovljević. Ja, oni su bili dole da je Neško, Neško bio, čuveni Neško. Koji je još tu bio, sad ti kaže, Nestorovići bili. Nestorovići, Stojisavljevići. Stojisavljevići, jeste. Srbljak. Srbljak, jeste. Onaj policajac, čuveni oni. Mirko Votac. Znači, ovamo posle ulicu, ovamo bili čuveni porodica, čuveno od Ozgova. Dole je Marjanović stanovao, živio u kuću. Miro. Miro kod, kod onoga transformatora. Jeste, i žena mu beše, učiteljica. Moji decu vaspitavala. Učiteljica Jana. Jana. Koliko je vas dece bilo u porodici? Pa tata bio, tata je bio skroman, troje. Dva muška i jedna žena. Samice ili ver? Nešto o njima? Pa živo čini svoje gore, dole, sestra, ja sam se oženio sa... Dotičnom. Dotičnom. Ja se izvinjavam, najstariji i poslednji se oženio. Ali sam udario... Ovo je sve važno, jedan da ovaj... Šta hoćeš, ali tvoji su bili probirljivi malo. Kako su se zvali, brat i sestra? Olivera i Tomica. Tomica je bio. Tomica je bio dobar. Dobar, dobar igrač. Zna ga Miki. Pintaš ono, dobar. A mi šta, gde smo igrali fotbol, onda u ulicu. Cela naša ulica. Samo ulica, nema to policije, nemoj to... nikad da se zaboraviš. A igrao sam to policije. Boški centar bio Mitrovica. Te ulice su razlog što kasnije nastaju te sportske priče. Česni luk. Životne priče i tvoja i Mikijeva. Samo nešto o sestri i bratu, šta su radili, gde su i šta? Pa Tomica se zaposlio u Fafos. Električar bio, Vinkle. A sestra sudirila, pa je posle, ja ne znam da li je radila kod nas nešto. Mitrovica ne završila defektorski fakultet u ono vreme. Tamice je, nažalost, pre dve godine preminula. Tamice je bio u Nišu. U elektronsku industriju. Tamice ima sina i čerku. Sestra mi u Banja Luku otišla. Tamo ima sina i čerku, svi smo tišni na sve četiri stare sveta, sad da ti kažem. Dobro, čuli smo uvodne priče iz porodice Murganić, vrlo interesantne priče tek predstoje. Idemo sada sa one strane preko rampe, u Sitničko naselje i onu ulicu kod Željeničke stanice, gde su živeli Bačvarević i odakle je istrčao sa prašnjavog terena svoje ulice, prvo na Remontov, pa onda na sve druge terene i zgazio na onaj najlepši stadion i najveći, čini mi se, na svetu koji postoji i danas u sećanjima, stari Trepčin stadion i postao legenda Fudbalskog kluba Trepča. Miki Bašarević, Miki, ajde da čujemo priču o tvojoj porodici. A ovako, da bude malo iskromniji u objašnjenju. Ja sam odrastao u jednoj skromnoj porodici, nas je bilo četvoro, znači dva brata i dve sestre. Nažalost, samo mi jedna sestra ostala u životu, ostala pomrla. Mi smo živali u Mitrovici, u Željezničkoj ulici, što ste vi sad spomenuli. Ulica je bila... Kad pređemo rampu i skrenemo levo prema Željezničkoj stanici... Pa ta cijela ta ulica od početka do kraja, recimo tad je bilo, tad nije put za ovaj most. Ili preko Ivane, ali to je bilo kraj puta. Ranije su tu fijakeri uzimali putnike i donodili putnike iz grada, pa je kasnije autobus da proradio tako nešto. To je bila ona zgrada sa leve strane? Da, kad se ide prema Zvečeru, prema ovoj rampi, prema stanici, sa leve strane, tako je. Ona duž puta, tako. Od te porodice koje su stanovali ovako, treba da, mislim, ja ne znam,
što niko ne spominje Vojkana Nedića. Nedić. Spominje. Da. On je toliko pomogao ljudima našim, on je advokat, on ima svoju advokaturu. Da. Toliko je pomogao našim ljudima, ne znam zašto se neko nije sjetio njega, da se malo s njim popriča, on isto bogat iskustvo ima. Pokušat ćemo da napravimo tu priču, ali ga često pominjemo u emisijama i svi naši sagovornici, jer je zaista jedan od onih koji je mnogo zaslužio. Jeste. Znači, ta porodica Nedić, ona druga porodica Nedić isto bila, pa su bili Bojanići, Mića Bojanići, Bojanići, pa su bili Jankovići, pa su rođaci Pečevićima. Raci. I majka Pečevići, majka Pečevića imali su tu jednu, kako se zove, stan, neki omanji, jednosobno stan, tu su oni živjeli. Dragan i Dušan. Odvojku. Jesu, tačno. Pa su oni priselili, pa su dobili stan kod Želješke stanice tamo. U samom gradu, ja mislim. Ne. Tako da su, kako se zove, u našoj porodici, tako, otac mi je bio glavni poslovođa u proizvodnji ovog kosne špera. Kako se zove? Dragutin Bačvarević. Majka Milica, inače rodom iz Vučitrna, otac isto tako. Ja sam u Mitrovici rođen. Ja sam iz Ibarskog Kolašina. Tako da, eto, to su neke onako znanosti, recimo, što tiče porodice. Brat Krstao, da ste isto rođeni u Mitrovici. Od rodbine, da počnemo od Krsta, najstarijeg brata. On je radio u Prepča Komet, čini mi se, tako nešto bilo. Radio je godinama i doživio je penziju, završio je posle, kupio je neki stan, nije neki stan u Batajnici, tamo je živeo. Sam nije se nikad ženio, to su neke njegove ovako. Sestra starija je udata za Pećanca, oni su imali dvoje divne dece. Ova mlađa sestra, ona je dobila jedno dete i sa njom živi zajedno. Oni su u Beogradu, isto u bratovljenom stanu. Ja ovako, igrao sam fudbal, tu sam bio do onog momenta kada je meni otac sam rekao daj be beži odavde, ovde će biti svašta. I desilo se to što se desilo. Mene je dosta ovako poštovao kao igrač i kao čoveka, Dragutin Spasojević. I na njegovu inicijativu i na njegovu želju, tad je on trenirao Rijeku. Da razmislim dobro, iako hoću da pređem, da mu se obavezno javim. To je prilike tako bio neki dogovor. Gde sam ja to malo prolonizirao, zašto je to tako, nisam poznavao sredinu Rijeke. Čuo jesam, ali nisam igrali, smo te godine smo igrali prvenstvo i finale kupa, tako je. Međutim, nisam nešto posebno znao, vidim da su tamo neki igrači. Znate šta, Srbi, Hrvati, uvek je bio taj neki antagonizam među jednih i drugih. Tako da sam razgovor sa njim odlučio i rekao sam ocu, ja odoh, okrem si ne igri, bolje ti da odeš nego da budeš tu. Pa onda neće baš biti da se završi. Ali pre nego što si krenuo za Rijeku, ono si da kreneš prema Trepčanim stadionu i sad već idemo na onaj teren koji nam je najinteresantniji, to su te naše životne priče iz futbala, košarke i sportskih drugih grana i tako dalje. Miki, evo krećemo i vratit ćemo se kod Murganića, iz te tvoje ulice, od prvog susreta sa loptom, pa onda taj dolazak u remont i sve ono dalje što se dešava. Pa, počelo je, što kažu, onako uličnim nekim igrama na dva golića. Ja ulicu u kojoj smo mi živjeli, ona je bila pod kockom. Znači, bilo je, kad padneš, nije baš bilo prijatno, ali tu smo se snalazili, jer nije saobraćaj slabo bilo. Kažem, bilo je fijakera u to vreme kad sam ja to igrao, to naše društvo. Pa smo zakazirali utakmice među ulici i tako. Pa su se nekad možda i potukli, ne možda, nego sigurno, eto, to su neke... Koji je od drugara igrao tu i ovako možda bio i dobar futbolerima? Pa svi su volili da igraju futbol, ali nije se baš neko isticao nekim kvalitetom. Neko ime? Pa ne znam koga da spomenem, Vojislav Vidić,
dvojka, on je volao futbol, volao da igra, malo je bio buckasti, pa me to sve možda smetao, ali je baš bio dobar igrač. Mislim, dobar, mogu je da, međutim, on ima druge ovaj, vizije, on je završio taj pravni fakultet i advokaturu i time se bavi. A za ostale ne mogu ništa da vam kaže. Svi, ovaj, braća Janković, oni su pa voleli ovaj, odbojku i tako su i završili odbojku. Onda njihova deca od njegove tetke... Čujemo i Ivka Lazarević. Da. Da su ovaj, i oni, vidim da su postali posle Dragan i ovaj, Dušan, da su oni postali, oni su iste, oni su ispe... Kako se prezivaju oni? Perčević, otišli su u Francusku, pa su i tamo se bavili. Dragan, to su značajne ličnosti što se to sporta tiče. A Vojkonov otac je bio advokat, i to Boga mi je vrhunski advokat Sava. I on je ovako značio nešto za svake neke probleme koje čovek ima, mi smo se njima obraćali ka Savi. On je bio toliko plemenit i dobar čovek, jedna gromada čovek. 1,90 m, čovjek ima 120 kg sigurno. Ti si sve njih bio zišao, sve si ih driblao, bio si bolji, vidio si da to nije za tebe ta kocka i to malo parče ulice, moraš da ideš na veće terene, ali kad smo već u toj ulici, spuštamo se malo niže, dole do parkinga Jakera i do perona i u toj železničkoj stanici, čujem i Mića Milutinović, porodica Radomirović, tačno. Mića i sestra njegova Seka i Beba, da. Tako je jedan vrlo interesantan divan kraj. Pa na početku ulice je bio isto ovaj Bane Premalić. Premalić. Treba da ga da. Kako da. I Meda Premalić. To su isto bili veličnosti koji su nešto značili u Mitrovici. Obično, znate šta, priča se ponedeljak kad se završi onaj sport, fudbal, skupe se pa se priča o fudbalu. Mislim, tome se sećam jako lepo. Ili se navija za Trepču, pa se Trepča gleda, mislim, futbol je bio stvarno interesantan i ove, svi su ga prihvatili kao jednu dobru igru. Što i jeste, stvarno na kraju kraja. Na samom početku ulice, čim se pređe rampa preko puta, bila je ona mala zgrada. Te zgrade su se uvijek na željezničkim stanicama zvali stražare, a u njima je živjela porodica doktora Srbe Milenkovića. Ilija Jelić, Vasa Jelića, Vasa Jelića, čujenog omana. A Vasa, Železniča što je broj, kako ne, kako da ne, Vasa, kako da ne bi odnao, ko ne pozna Vasa. Da, kad bismo prošli sa tamo, ono Siteško naselje, evo onda, pa kod Bunara, ovamo su sve sami futbaleri, čujeni Želje. Jesu, Želje je bio baš formiran u vreme kada smo ja počeli se bavili. To su bitni braća Vojčić, i onda su bili Miško i Rata. Onda taj što je spomenuo, onda koga je ovdje spomenuo, ne mogu sad da se setim, mnogo davno je to bilo. Ali Želje je formiran tu, upravo u tom kraju. Bunar, to je Željeva bila stacionalna. Kiki Stašić. Stašić. Peda Mrkić. Peda. Aco Stašić. Braća Sejdiju. Sejdiju, da. Jeste, tačno. Ja mislim da je taj kraj i danas živi za Želje. Svi su u malo beloj boji. Moguće. Što se tiče ljubavi prema fudbalu i sportu, samo se o Želji. Opaka Beograd, živa. Lepo je društvo bilo, nisam spomenuo da je nekih ekscesa bilo i nije bilo. Mislim, ono odnos Srba-Šiptara. Čak što više, datom nekim mami, ako se pojavi neko koji maltretira, recimo, neku žensku osobu ili maltretiran, odreaguje se. Pa se takav i otera. Što kažete vi, baš je bilo neko stecište nečega lepog i korisnog. O tim posebnim odnosima, evo ovdje kažem i mirisima stare Mitrovice, tamo je bila Trajkova pekara, tamo su bile posestičane. Trajka, e sad ovako, Miki. Vratit ćemo se tim komšijskim odnosima i ove lepoti o kojoj pričam, to je preko puta crkva, u portu crkve se svašta dešavalo, druženje, igra, deče i tako dalje. A taj prelep kraj gde se je rađalo najlepše drugarstvo, gde su se stvarali kao u čitavoj Mitrovici najveći komšijski odnosi, je posebno bila priča. Vi sada kroz fudbal krećete i jedan i drugi, ti i Murgo, svako sa svoje strane i srećete se kod Pere Žarkovića. Pomoćni stadion Trepče, Pera Žarković i remont. Ajdemo da krenemo sad sa tom pričom. Kako sam došao, ne znam, kako mi je brat sputao da potiše za Trepču, nije mi dao da potiše za Trepču, ne znam što u razlogu, verovatno nekih odnosa je bilo tu jednog nekih ljudi. Kao ja ću tebi naći ove, gde će ti igraš, uputi me kod Pera Žarkovića. I ja dođem normalno, predstavim se, kažem, omaš, kini se,
i da treniraš. I ono, sutra, preksutra, kaže već tako. I ja tako počeo. Valja je ovaj Pera primetio video da u meni ima materijala dobrog. I onda je počeo i da me forsira na neki način, počeo da, i da me stavio prvu ekipu, što je još jako interesantno i bitno. Igrači, da je bilo i Šiptara i Srba, i sve jako dobro prihvatili. Nije bilo nikada, evo nisam čuo nijednom da se nešto desilo, da. Neka tuča recimo, ili ne znam šta. Stvarno, Pera je bio takav autoritet, da je bilo stvarno divno slušati ga i verovati ono što ti on kaže. Koje kvalitete on prepoznao u startu kod tebe? S obzirom da je Pera bio iskusan kao trener. Znači, takvom treneru nije potrebno mnogo vremena da sagleda pa da svoj sud. On je recimo ono procenio, znači imao sam brzinu, imao sam hitrinu, imao sam dobar dribling, dobar udarac. Znači sve ono što je potrebno za jednog solidnog igrača da počne da se sad što sam ja bio neuhranjen, sitan, to je druga priča. Tak što više prva utakmica u remontu koju sam igrao, ja dan dva gole, pobedimo Crvenu zvezdu Milan. Zamisli, Pera da strašava, sve nas strašava sa kornetom sladoled. Za početak došlo, a ne uhranjeni. Zamisli da su bili uhranjeni. Evo, pa šta, vi ne bi mogli da hrene tu. Pa i tebi se desilo verovatno da ti je ponudio, mislim, tvoje generacije, svoje, recimo, kad si ti igrao. Pera je bio stvarno genijalac. Kako da nije? On je svakog igrača poštovao. Nije samo Miloša. Dobro imao običaj nešto da odradi. Miloša nije poštovao. Vukovanovića, znaš, Larija. Dođe ti kažem. Dođe do 16-ce, jedna druga, Kosin je igrao. To, Miloš je bio dobar igrač. Gore, dobro. I kad dođe na penal, kad je u pici, ono, ti mi to onaj obično Amrel nosio. Što on promaši, što nego se Miloš smije. Smije njemu takav. Eto, ono promaši, što je normalno. Kao Osim je bio. Ajde, sve bio. Tako da je igrati u remontu bila i neka čast. I disciplina. Pomenuli smo Miloša Vukomanovića, ja znam dosta tih njene igrača, ali volim da to vi kažete sa kim ste igrali posud. Koji su to momci bili najtalentovaniji? Evo Miloša smo uzeli za primer nečega što i jest. Miloš je prvo bio jako kulturan, elokventan, pametan dečko koji je mogao da priča, stavlja stvari koje mi u to vreme kao klinci nismo to mogli da... Znači bio je stvarno inteligentan dečko. Znači Miloš, onaj Šema Koši je bio isto dobar igrač. Onda kako se daš onaj što je... Gruda. Dobro, on je bio inspektor u opštini. Odličan igrao. Čekaj, da oni znaju kome se radi. U tom slučaju je bilo jako dobrih igrača. Inspektor bio u opštini. Šema Koši je bio, čini mi se, baš dobar igrač. Mlače Garibović. Crni i Jeka. To su posle mene bili. Posle vas su se došli. Pa je tu bio, pomenuli smo pre Adema Hoten, tako? Jeste. Golman naš. Da. Pa je tu kasnije... Dobri duh, kako smo ga zvali Dobri duh? Dobri duh. Mile Radojević. Radojević. E, on je posle mene nas na ove. Posle. Pa evo, Charlie. Da, Radojević, Radojević, Mile. Charlie je bio prevazišao, kako se zove, remont i došao u Trepčikov kvalitetan igrač. I Mile je dobro igrao. On je bio igrač zadatka. Daš mu zadatak i pustiš ga, on će to da radi sigurno. Znači, čovjek sa punim poverenjem. E, šta mu je trebalo neka nadogradnja? To nije imao, verovatno, to zavisi od trenera. Treba da primetiš šta on ima, šta on voli, šta on može, pa onda ga tako vaspitavati i tako ga naučiti da bude što produktivniji. A on je baš bio pravi borac. Ajde, Murgo, sad da se nadovežemo i o tebi, o tome, otkud ti u fudbalu? Mi smo, ko sva deca, oko zgrade igrali, tamo iza tehničke škole isto igrali, što je bilo. Sada bi rekli, gurali, da li je suvo, da li je mokro, da li je blato, to je čudo bilo. Svi smo igrali fudbal, Zoran, moram da ga hvala, Kizu, Vukosavljević, on je oskakao od nas, on je stariji, on je sa muškitom bio. I muški mu kaže, uzni ovu decu, ja nemam kad, uzni ovu decu, izaberi i da počneš da
da ih treniraš, šta se vrte tu. Tu. I osim nema. Tebe, koji su to klinci bili to još? Tu je bio Jakovljević, golman, bio je Tomica moj, ja, Lari, koji se sveti. Mi smo pomenuli pre Momu Jankovića, Momo, tu. Ikne Andrića. Jeste. Uglavnom, Zoran nas je sve sakupio i ajde trening, svaki dan trening. Da li je ovako, sunčano, da li kiša pada, od tehničke škole, odatle, prvo prema Dunikršu. Trčeš i nema tu Andra Mandara, tu Dunikrša, opni se, siđi, gore, dole, tamo gde je onaj bazen napravljen u Trepčarku se sećaš, tu je bilo strelište, tu dole se spusti vodanica ona što je bila, vrati se nazad sve, svaki dan. I sad je rekao, gleda, vidi vi budale. Onako. Znam da je bio ja, april i maj, UEFA. Holandija bila favorit, igrala na veliki stadion. Mi da igramo predligu. Proti koga? Proti Trepče. A Trepču trenirao ovaj golman, Gajić. On je 2 metra, on je bio... Jeste, on je profesor bio fizičko u Trepču, gore u Zvečer. Na meni je bilo. Ajde, dogovore se gore, dole, sad, ipak oni su računaši. Ko podlunak, bolje su nas. A mi, ti ćeš ovo to. Izađeš, ne možeš da veruješ, no. I sve igrali, malte ne bosi, kakvi, nema ovo joj kuku, nema. I gore dole, i sad. Znači, tu su bili. Jakovljević, on je bio golman. Gari, ja, Tomica moj, Momo, kako se prezivaš? Ona ulica do Sajleta, odmah do kuća do Sajleta. Dalje Marković, Jakovljević, pomenuo sam Jakovljević. Omana i Raca, Raca, jeste. Raca i Buda muzičan, jeste. Raca je bio gitarista, Buda Buda. Oni su živjeli u Sarajevu, pa su onda prešli, otišli su za Ameriku i jedan gdje su preminuli na žalost. Dika je bio, ne, i Buda i Raca. Buda je bio odborica. A šta je jedno u Sarajevu? Gari Milentijević. Znam da sam Sarajevo kad sam dolazio, bili smo u hotelu i oni su u hotelu i pevali. Da, Naco je pevao na Sarajci, na krovu gore u restoranu. U restoranu, jes. Budo u hotelu... Ne znam kako se došao. Hotel Bristol u Sarajevo. Dobro, i nakon tih uličnih utakmica, izađemo pred igra. A ko te je primetio kako si ti prešao? Ne, tu... Mi smo sa ulice izašli na teren. Muški je rekao, uzi, molim te, Zorane, ništa je onako džabarla, bareš, uzni ovu decu i... To si rekao. Znači, i na koji teren ste izašli? Izađemo mi pred igru da igramo Holandija i helikopter bacao do zgotamo. Sa kim ste igrali trenirali? Sa Trepčom, koje je trenirao Gajić. Dobro, a koja ste vi ekipa bili? Remon. Remon, znači Remon je tako nastao, sa ulice bukvalno, jel? Tako. Pa nije sa ulice. Jeste mi kao mladi, jeste tako, to je ceo deo onaj prema Remon. Taj deo, tako je počeo. Tako je. Tako je počeo da se gradi Remon. Tako je počeo. I mi mislimo onako, ajde, igra ćemo, pa šta bude. Jer ipak je Trepča, ne došlo ni gore, dole, nije onako. Valjda ćemo nešto da uradimo. A mi na bili kondiciju dobru, nismo ono, nego dobiješ loptu prema golu, tamo razrađeno sve bilo. Još kiz ono, da se naljuti. Stani vreme, ajde. I pobedimo mi 2-1 njih. Tako smo pobedili. Ovaj bio Pera. Dođite vam. Dođemo ovo. I sad ono, spisak 80%.
mi iz ulice sve. Jer je tad došla uredba da mora, ovih niže razrednih, mora da imaju podmladak, tad je uveden podmladak. I mi lepo, remont ima autobus, Rasim vozi, vozi Rasime i prvi tim i mi. Predigru uvijek i ramon, to je dobro, dobar potez bio u to vreme. I tako smo počeli i nismo loši bili. Ja sam igrao half. Kad je trebalo, kad je gusto, onako ide gore. Možda se sjetiš sastava remonta tada kad se igrao? Ili imaš možda sliku da vidim? Evo ga Gari, dobro, Gari. Ajmo prvo ovako da pokažemo te slike. Da. Evo prvo da vidimo tebe jednu po jednu. Evo ovako ću ja da držim. Tu sam ja. Da, da. Može? Da. Ajmo drugu. Ovde si sa? Ovde sam sa. Čuće sam. Da, Čuće iz Vozić. Da. Centar for. I ovde sam Mile. E, ovo si Mile Krivo Kapić. Mile Krivo Kapić. Yes. Yes. Ovo je Mile Krivo Kapić i Murgo. Ovo je Zvečan. Zvečan. To je Žika Lukić. Da, Žika. Oni su nam dali dresu. To je bio Žikica Bigić. Jeste. Vanio je Pavel Đurić. Da, dobili smo Radu. Evo, to je ta ekipa Trilić. Da. Ovaj ti, ovoga si znao sigurno. Ovaj radi u, tamo u Putnik dole. On je Albanac, nije bio. Doma Pavle Đurić. Pavle, moja, ja pa kad promašim ubije onog ispod sebe. Inače, moj drugi iz folklora, odličan igrač folklora, nažalost. Pokojni, ovo je Murgo. Murgo. A ovog ste zvali Neskes, to je pokojni Neša. Nešo. Nešo Živoje kod Sreza. Jeste, Sric mu je bio ovaj, onaj politiku što je, ako se zvaše, on je. Dobro. Onda ovdje imamo živa mu Sric bio. Evo ovdje još jedne, ti ćeš ovdje da vam pokažeš koga se sećaš. Gari. Milentijević, ovo je Nanija, ali ovo je Radiša sportske igre. Evo ga Nani. Da. Nani Aleksandru Šupskog dolosa. Evo ovo. Da, da. To je elektrolita. A, jeste. Evo ovo je dobro. Evo ovde vidimo opet Pavla Đurića, vidimo Žikicu Bigića. Da. Ovaj, kažem te, radi u Putniku. Dobro. Ja... Urgo, opet gore Nešo, Neskes. Neskes. Ovaj mi... Ovo je Tomi, iz Večernas, Sveti brat iz folklora. Jest. Ovaj je... Ne, ovaj je mali. Je Sabajra, odličan, politikav. Ovo nam trener bio, tako zvani. A ovoga mora da znaš. Policajac, čuveni policajac. On je sa Živom bio, OFK Beograd, nerazvojni su. E, ovaj u remontu je bio, pa je posle... Dobro, ovo je Zvečan, je tako? To je Zvečan, udali. Evo, ovdje, ovo je na Trepčinom stadionu, na starom stadionu Trepče. Idemo polako, opet ovdje je Žikica Bigić. Žikica. Ono što ja znam. Ovo je Rode čuveni. A Džeki? Džeki. Ovo je Ismet. Ovaj skicu, ja mislim da je Dragan, ja, Čuće, nikakav je, ko troši normalno, ne možda ga pomereš, naravno, Bora, ovo je, Duško Radović, Duk, po dvojica pod njega, ovako radi, to je Čirko zio, Čazim i, evo, Nes, Zvečan. Gde vidiš nema da ti nešto da ko smo Mile da ti ispričaš. Ispričam jednu dogodavštvo. Došao Arsa da gleda u nedelju. Ovo je u nedelju na pomoćni stadion igramo u takmicu. I dve klupe bilo ovako koga i se nivo. Arsa ovde, ja ovde, rezervni igrač. Do njega. On mene pitaš, što igraš ti? Standardni, kaže, čekam sad da vam kažem, Žutica. On me pogleda, Žutica je Žutica.
I on kako je sedeo ovde, on kidno tamo. Ovo je živa istina, to je. I posle polako, polako, polako ustao i sad tamo. Stoji. Ej, dolazi, Mile. Što si ustao? Takav ima žuticu. Šta kažeš? Takav ima žuticu. Dale. Koji brzi? Dva žuta kartona. Nije mi objasnio tako. Ne, cirke to je bilo. Ja mislim da je Murgo propustio da kaže da je njegov komšuluka najbrža štafeta bila. Jeste. Mile Evremović, Bora Marinković. Jeste. Fuat, Srbljak i Fuat, Fuat Bagat. Fuat na Albaniji iz Bagata. Jeste. Jeste. Najbrža. To je najbrža štafeta u Srbiji. U Srbiji bila. Ne može da, kad je krivina, futke one njegove, kad je krivina ne može da kao, svano su bili, ali bilo je ovaj, i atletike koje je hteo, atletiku se moji može, to je bilo što kaže. Sjeca, otkud ti u sportu? Od malih nogu, šalim se, pa rekao sam, u porodici svi zvezdaši. Ujak nas je odvao da gledamo utakmicu koju je igrao Zuljak, mamin brat od Ujaka, a onda u Zvečanu sam imala profesore koji su znali, to su Cobi. Jedne godine nam je predavao i Gajić i Voman Trepče, onda je Cobi Savić, legenda je mislim sporta, i Ljubica Buba Medić, kasnije Gašić. Naša škola imala, ja mislim, za to vreme najbolju ovu salu, kabinete, tuševi, sve, opremu, sve. I jedna priča, to mi je ostalo u sećanju, ne švedski sto, nego švedski sanduk. Rekao ti. Da. Neće nikog, stvari ne smemo. Kaže, ajde cica, kaže sada. Dakle, mo ne mogu nastaviti. Ajde, mi ćemo da te držimo. Ovu reč moramo da ponovimo, to su pisari za današnje vreme, prekopit. Da, retko ko danas znao šta to znači. Da. A to je gimnastika. Da. Zaletim se ja, oskočim na daska, uradim prekopit i kod doskoka dole shvatim da mu uopšte nisam držao. I okrećem se, oni se smeju. Niko drugi neće, pa se sve oslobodila. Ej, instruktor kad sam duh moj. I znaju li danas Murgo šta je zgrčka, šta je raznoška? Niko. Kako sam imali smo... A ne, ko da je izbrisano? Kasnije sam, Dragomire, kasnije sam imala ovaj, počet da igramo košarku, naša ploča, naša sala. Sećam se utakmice u Prizrenu. Vesko Pajović, Zoran Krivokapić, Mića Rakić, drugi Mića, Miško Lopičić, Kahri Mani, Jović Iglesin, Erhan Gota, ona ekipa, Dragoslav Milodinović, njihov teren ograđen kanapom. Korin. Mi smo završili utakmicu i tog momenta je Zoki Krivokapić stao da izbaci lopte za auta i u momentu skače po terenu, nekomu je ugasio cigaretu. Već se stvara gužva i u momentu ne znamo šta se dešava, co bi je samo rekao, se bio autobus, Čikasa, Krivokapić je isto bio tad, on je pokupio Peska, Miška, Erhana, ne znam još ko, pitam se kako su ustali u piće. Kako smo ušli u autobus, u momentu je, to bi samo rekao, glave dole, kocka je uletela, zadnja što se šajbna, uparam pačak, no autobus nam dala treće. Milicija ispred, milicija pozadi, idemo na ručak Landovića. Yes. Samo što smo posedeli, nije prošlo nekih pola sata, uleću tri momka, pozdravljaju se sa Dragoslavom Radinovićem, traže Erhena, to su njegova braća iz Prizrena, i da pokažemo ko je taj ko je uradio. Dragoslav normalno kaže da taj momak nije tu, sve to se nekako završilo.
ali se igra povratna utakmica. U Zvečanu na Ploči, Zvečan Vrid. Ja mislim da nikad više sveta nije bilo na ovoj Ploči, a i milicije. Međutim, Sobis Savić je rekao, nemoj slučajno da se desilo nešto. Da ste neko sredio zakon. To je prošlo u redu, onaj momak koji je izazvao gužvu nije ni došao da igra utakmicu. Posle toga su devojke nastavile da igraju košarku. Ja sam otišla u TED, vratila se, udala se. A koje su to devojke bile? Devojke koje su pre igrat su bile Divna Rašić, Slavica Gvozdić, Sanja Milutinović, Milka, Beba Radomirović, ona je mislim kad isto igrala sa njima. Ne mogu sad, dobro, su se sreći. Koliko si ti brojala u... Pa malo. Malo. Posle toga su došle moje devojke. Da. Posle toga su došle moje, Soka je... Tad, košarkaški klub, muški, ženski su bili odvojeni. Ne znam ko je vodio, momke, veruj mi, a devojke je vodio Duka Orlović. Duka Orlović, divan čovek, divan trener. Sve... Inače iz tvoj kraja tamo kod Znam. Hajdu Peljkova. Imaš i sliku tu, imaš i sliku tu, vidi se Duka. Duka i bre, njegov brat. Njegov brat, brat je u Čačku. Cica Mirić je bila izabrana za predsjednika kluba, nešto nije mogla, ovo Zorica Mrkić moli mene, ja kažem, ajde. A ja najčešće ono što ga se prihvatim, idem do kraja. Devojke su stvarno igrali odlično, te, a ja pođem opet od moje ulice, Lucija Stanišić. Ovo je Lucija Stanišić, pa je Nada Pavlović, pa je Todorka, pa onda ide, iz Prištine su došle Dežana Savić i Milica, pa sestra Saška Jovanović, Čuljina ili Čerka, pa Puškić, mala, pa Fićuvić, iz Rudara, pa Kragujić, Pajka, Čerke, to je, ako, ja se izvinjavam ako sam neku devojku zaboravila, ali to su bile moje devojke. Devojke su stvarno igrale, fenomenalno, bile su, nije mi bilo teško da učinim sve što treba za njih. Međutim, već pred kraj... To je bila koja liga? A druga, odakle idemo u prvu. Međutim, već pred kraj, niko mi ne kaže ništa, zovu me, treba da igramo sa devojkama iz Pirota. Tad mi kažu da Duka više nije trener, da je Dragoslav Miladinović prihvatio me. I hvala mu, i pozdravljam ga i njega i njegovu porodicu. Preuzima devojke, ko ide za Pirot, ja kažem idemo samo ja i Dragoslav, i niko više. Odemo za Pirot, ne znamo gde igramo, ne možemo da nađemo. Vidimo dva momka nose torbe, stanemo i pitamo momci, kaže, mi idemo tamo, uđite kod nas, uđu momci. Međutim, oni počnu da pričaju njihovim dijalektom. Mi se smijemo jer ništa ne razumije. Ko na ovakvu Indijanci u Drugom svjetskom ratu? Dođemo mi tamo, ne igra se tu utakmica. Lepo smo ih mi prebacili. Natrag, pobedimo. Pre toga smo igrali utakmicu u Beogradu sa Karabom. U školi se igra, imamo halu, imamo ploču sa reflektorima. Ja sam bila vani i jedan čovek stoji tu, prolazi i kaže, imaš neku utakmicu? On kaže, ma imam, ko igra, ma Karabur mi neki sa Poljančića. Mislim se sa sebi, sad ćemo da vidimo. Onda na čovjek kaže, gospodine, ja se izvinjavam. Vi sudite? On kaže, da. Onda bi trebalo da znate koji igre. A mi uopšte nismo sa Poljanica. Mi imamo i halu, i ploče sa reflektorima, a nekad potrčiš da devojka udari u zid. Pobedimo mi. Karabur mu žene nije bio trener, toga se odlično sećam. I u momentu nastaje neka gužva, on se ajde u autobus, ulazimo u autobus. Mogu da kažem, zahvaljujući mojoj firmi, najboljoj firmi na svijetu, Kosovo Sirovini, našim poslovnim partnerima, svuda su imali obezbeđen ručak,
Ivanište i Blagoje Jakšić. Deni su moji, koji uskakao Blagoje Jakšić. Mi smo ušli u autobus, idemo u Sinđelić. Ne fudbalski stadion, nego kod gospođe Rade, ali njen. Otvorila je jugoinspekt, pokojni školski drug Gordan Jakovljević, nam je obezbedio bio ručak i ja u autobusu pitam devojke šta ste uradile. Znam da su nešto uradile. Sve me gledaju, Nada Pavlović uvijek je bila drbaska, ukrale smo im loptu. Mislim da je ukrale loptu. Tako. A znaš, nismo mi seljanke. Kako nas one zovu, neko je šutnu loptu, ona došla do nje, ona isto presada. Kad dođu Mitrovicu, vratit će. Poslednju utakmicu smo igrali sa Ljubovijom, rekla sam ti, pobedilo je i ušle u prvu. Ja sam posle toga otišla. Znaš, uvek se to dešava u sportu. Interesantno, uvedeš ti i tebi to više nema. Čudi me da je Pixi još uvek selektor. I tako, posle toga su se ponovo muška i ženska ekipa spojili na sve zelite. I ovde nemamo te slike, te ekipe o kojoj ti pričaš, imamo ih mi u arhivi, pa ćemo znam, neke od njih žao postaviti. Žao mi je što nemam. Ali zato imamo ovde neke druge slike koje su bitne. Pominješ Sofku, evo to je ovo. Da vidimo tu ekipu iz Sofke. Buka. To je ispraćaj Slavka Čebošeka pokojnog u penziju. Mi idemo redom ovde. Slavko živi. Ovo je Vuka. Vuka. Vuka Kapitularica, Cica, ja, Srba Antić, Desan Ilosavljeć, moja urednica i direktorica iz radija, Slavko, Duka Orović, Zorica Mrkić, Bajruš, Bajruša Deni. Žao mi je, ne mogu da se setim. Ovo Vuka ne mogu da se setim, ali bio je izvaredan. Ja mislim da je ova gospođa bila Turkinja, ali da. Jako lepo je pripravljeno. A ovo gore presne. I ovo gore presne. To je ta divna ekipa iz čuvene Sopke koja je mnogo učinila za sport i sportsku rekreaciju, a ovo je Cica Murganić sa Slavkom Čebošekom. Da. Slavka je bio jedan stvarno djeli čovjek. Sporta i svega i ovde da. Suniša. Da, imamo još jednu, evo ovde. Cica, Desa, Siniša Lazić, rukometni golman Trepče, danas delegat, Srba Antić, opet Vuka, čini mi se, Duka i Slavko. Da. Da. Sopka je bila izuzetno bitna za razvoj sportske generacije i organizovana i ti su ljudi radili i stvarno su radili fenomenalno. Pominje Cica, Miki Veska Pajevića, pominje Erhana, pominje Junija i čitavu tu ekipu, a evo ovde jedna divna slika Vesko Pajević i Cica. 72. godina kad je Vesko potpisao, da, kad je Vesko potpisao za Crvenu zvezdu i došao da nas obiđe u Studentskom gradu. Sad ja ovde tražim još neke, ove ćemo slike kasnije videti, ali ima jedna interesantna meni gde je jedno dobro društvo. Dobro društvo. Evo da. To su Zvečanci, znači malo se slabije vidi, ali ovako ja ću to da, evo. Ovo je ona padina poviše tenisa, vidiš ona zgrade gore, ja, iz čega. Da. I ajde sad idemo. Ovo je Điđi Drobnjaković, dobro. Žiža, dobro. Srđan Đoković, Milan Ivanović, Zoran Krivokapić, ovo je Miško Arsić, on je otišao sa Čuvijem za Umag. Dobro. Bili su kod mene, ovaj sa katketom je moj bata Pepi, ovaj dečko je Vilive supruge brat. I ovaj ovde. Ne mogu da se setim, ali to je društvo iz Zvečana koje se stalno skupljalo gore. Iznad tenisa. Da. Ti su rekla si da su momci otišli u... Gde? Umag. Umag. Oni je poceo, bili su moji gosti. Došli su, našli su me i oni su nešto iz škole, više škola. Ne znam. Evo vidim, pošto se javljaš, da mi sad opet dođemo malo u Mitrovicu, na onaj Remontov stadion i kako si ti samo prešao preko ograde i našao se na Trepčinoj stadion? Nije baš tako bilo. Taj pomoć, ako misliš na pomoćno igralište, ono, od šljaka to. Šljaka ono, pored glavnog. A ono, pozadnje gola. Da. Pa tu smo igrali
kad kiša pada, snega bude i onda to što koristimo za trčanje, mislim da se ne bi izgubio dan, da smo trčili uglavnom, jer tu nema šta da se radi nešto tehnički. To se na kraju sušio, i naš sušili se dresovi, čuveni yes. Tatoš, je tako? Tatoš, ja da, Tatoš mora se pomene, jer on je stvarno bio bog i batina. Kad on krene, mi klinci, ja sećam, mali sam bio... Kokovac. Kolači se ispod one, kako se zove, ograde. Kad bilo toliko prosto da može se provući. Kad krene on, čovječe, ko film Strabi užas. Ali bio jako dobar čovjek i njega se rado sećam, ja sam već spomenuo njega. Dobar da se. Kako se desi dolazak u Trepču? Kako se desi dolazak u Trepču? Prvo, hteo sam da pre, međutim, brat me, rekao sam, pocepao taj način ugovor koji se ja potpisivao. Nećeš u Trepču, gotovo. A se tebe briga, znači ja u Trepču neću, nećeš. I on je pocepao, da neko pristupnice šta je bilo, ne da nije. I, nisam mogao više da čeka, mislim, gubiš u futbolu, moraš da uhvatiš i u svakom profesionalnom sportu, mora da uzmeš u datom momentu šta ti sledi. I na kraju ja se sa bratom posvađam, šta ti meni da naređuješ, ako treba ko da mi naredi, naredit će mi ti otac. Šta imaš li da mi pričaš bajke, ne znam šta već, tako i budu se. I onda je početak u Trepči bio sasvim nešto drugo, sasvim drugačiji, recimo trening, odnos. Godina? Tako nešto. I onda počeo sam u Trepči, ipak je Trepča renome ekipa druge lige, mislim, stabilna ekipa i drugačije se radilo, drugačije se to stvaralo. Ko je već bio u toj ekipi tada u kojoj ti dolaziš? Evo spomenut ću neki, ne mogu sve da se sveti. Fikir Grbović, Grbović, Savović igrao levo. Mlađe igrao, da, mlađe igrao desno krivo. Ja se tu pojavio kao prvi vezni igrač. Ademi je bio desetku, Savke je bio levo krivo i centarfor je bio... Muški. Muški je bio prvi vezni igrač. Ja sam bio drugi, da. Muški je igrao prvog veznog. Muški je u stvari, Muški je nama bio prava pologa za sve nas. I hrabri, i naterate da trčiš, naterate da urodiš ono što on kaže. Jer to u stvari poenta fudbala. Kolektivna igra, šta? Moraš da te slušaš. Da ne zaboravimo. Da. A Mađuni? Mađuni je igrao tu desnu polozu, pa bio sam bolji. Zauzio se njegovu poziciju. On je bio znalac fudbala, ali je bio spor. Dok se on okrene, ja sećam ono 73. godine. Igramo protiv Vardara u Skopje. Pa bi imao Vardar 2-1. Zadnja utakmica Trepče prvenstva. I to Mađuni da prelevno. Kako se zvaše onaj njihov srebro. Da isto jako levo. I ja drugi dam pobednički gol, pobedimo Vardara 2-1. Stvarno utakmica je bila noćna utakmica. Mislim, ambijent neviđeni, baš lep. Prvi put osetim recimo strast onako fudbalsku i jer igraš protiv protivnika koji je mnogo, mnogo jači od tebe. I jesi da imaš tradiciju, ali nemaš tako bogato kao što ima Mada njima, kako ja, nije ni trebalo nešto. Kad je bio u kvalifikacijama otišao Borac iz Čačka, čini mi se. Mi smo pomenuli Duleta Rašića, Duleta Radojevića, da? To je taj tipa koji... Dule je bio došao pre mene i on je bio igrao, Boga bi on je dobro igrao. I bio jako dobar igrač. Imao je visinu, štrkljev onako bio. I znao je fudbal što je znao. Njegova je bila kao klinija. Pa da. Ko je bio tu. Uglavnom ovako je bilo. Bio je Ljiljak Grbović. Ljiljak Grbović i onda je bio Đakaj. Miletović. Dobro, ja sećam. Ademić, Milić. A ne,
Federacije Mirije igrao, pa je otišao. Pa kasnije on, Celina. I Celina, kad smo ulazili u prvu ligu, ali su se pojavili. Da. Mrđe je igrao desno krilo, desno polutku. E sad ko je igrao centar? Nije. Miško, da, Miško je igrao centar. E sad ovako, to je bila ta izvanredna ekipa koja je prvo bila izuzetno jaka u drugoj ligi, mi smo tada kada, zato što je Jugoslavija imala strašan problem. U prvih pet je bilo. Zapadna i istočna, u istočnoj grupi izvanredne utakmice i konkurencija. Radnički Pirot, Dubočica, Leskovac, Čukarički, Sloga Čačak, Sloga Kraljevo, Borac Čačak, Užice, Parabotnički, tako dalje. Parabotnički, pa jeste, tako je, tako je. Dole Kosovo je bilo, Trepča, Lirija, Liria, Laznini jeste i ona je bila. Duško Rašić je otišao za Liriju. Da, za Liriju. Pa Lirije, kaže, on otišao zbog para. Pa dobro je prošao i financijski, dobro je prošao i ovako. Sjećaš se tih utakmica, koje su ti ovako bile najbolje, a koje je najteže u drugoj ligi? U drugoj ligi? Najgore mi je bilo sa Prištinom. Uvijek sam volao da ih pobedim, ja lično sam volao da ih pobedim. I samo sam jednom doživio da pobedim, kad smo god igrali, oni nas ili nam uzmu vodu ili nas pobedi. E sad, ja mogu da kažem za sebe da imam želju i što kaže ono i da se... Međutim, mislim da nismo imali tad trenera koji može da te ubedi ono što govori. Šta mi meni, da mi on priča, recimo, bajke, kad ja njega ne shvatam ozbiljno. A to je slučaj bio Trepči igrač. Sad kad pričamo o trenerima, svi pominju i Gegića i Spasojevića, ali se nekako najviše priča vrti oko Čika Vraši. Kasnije je Mađuni postao vrstan trener, ali je Čika Vraši posebna priča. Čik je bogat svojim dobrima. Zašto je Čik bio tako omiljen i tako poštovan? Specifično, zato što je skupljao ljude, to jest momke iz Mitrovice. Prvo, oni imaju prednost. Treba da budeš dobar da bi zaslužio da igraš u prvoj ekipi. I Čiki, poznamo taj mentalitet, taj sklop, to je mentalitet. On kad kaže nekom, neko se naljuti. Nema to da se ljutiš, to je profesionalizam. Čim te neko plaća? Nema to ljutnje. Ima ti kaže trener što misli, to je njegov posao. Tako da je Čik, što se mene lično tiče, taj, možda sam, jer on je sa mojim bratom bio jako dobar, dobrim odnosima. Pa su ljudi možda mislili da je to razlog zašto ja stalno igram u prvoj ekipi. To je čista borba, čoveče. Ja čak što više nisam volao da igram centarfor, kad sam igrao centarfor. A tad sam najviše golova davao i bio sam najubedljiviji. A nisam volao da igram centarfor. Ne znam zašto. Ustavno nisam volao. I Čik mi ubeđivo, ma daj bre, ti si pravi. Jesi da nemaš visinu, ali si pravi igrač. Pravi igrač. Za centarfora pravi igrač. Znaš, kad nešto igraš, pa ti se to što igraš ne sviđa, onda nema ni možda da tog. Ne znam. Ko je najviše dao doprinos osim Čika razvoju Trepče i njenom ulasku u prvu ligu? O trenera. Trener nešto upečatljivije. Pa šta ja znam? Mogu bi da spomenem čak što više i Boru Kostića. Da. Mogu bi. On jeste da nije imao snagu da ti to objasni, ali imao nešto što se meni jako dopalo. Da voliš da igraš fudbal, da voliš da pobediš. A imaš želju da pobediš. Ako te želje nema, onda džaba ti je sve što mi radimo ovde. Evo, to mi je on na neki način bio interesantan. Za Čika neću da pričam uopšte šta je. Čik je stvarno... Pomenuo si na početku ovog razgovora Spasojevića. Spaske je nešto drugo. Ili nešto treće što je da kažem i ta jedno i drugo i treće. Jer je on bio dosta specifičan, kad krenu se za Spaskita. On je možda bio ovako grlat, čak što više i preteću kad ti nešto objašnjava, međutim bio ispravo trener, stvarno svaka mu čast. Stvarno svaka mu čast, znao je fudbal dosta, znao je te cake fudbalske. Međutim, volao je tvrdu igru on. Volao je da se mnogo nego da se što pre dođe do gola protivnika. Pa se tu igra ako hoće do sutra. To je, recimo, Spaske bio po meni jedan možda i najboljih tih trenera koje sam ja imao. Ja sam imao i Ćiru Blaževića
u Rijeci. Međutim, tako nešto što je Spaske imao, Ćira nije imao. Da, i onda dolazi taj čuveni ulazak u prvu ligu i kup utakmica sa Rijekom, 78. godine, tako veše. Tako. Ja sam tad bio povređen sam bio. Ali nismo pomenuli među ovim igračima još jedno vrlo bitno prezime, to je Prekaz. Koji? Dževad? U Trepču. Ibro bio, ko je bio? A Ibro. Smo bili cimeri pred početak, znači potpisao sam pred početak prvenstva, ja i ovom sobi. Imamo nagoveštaj, čak nam rekao Čik da ćemo da igramo jedan i drugi. I on po tim uskoro da ćemo igrati jedan i drugi, to je njega toliko ušamutilo, toliko bio, on jednom celu noć nije mogao da spava. Cijelu noć nije mogao da spava, dečko čovječe, neverovatno. Nisam tako ništa vidio. Ja se okrenem, on me nešto pita, koliko je besati? Daj čovječe spava i šta ti je bre? Kaže, ne mogu. Valja se uzbudio, šta se kod njega to desilo, pukla nešto, otkud znam. I mi sutra dan pobedimo Čačak 2-1. Počne da pada neka vejavica, kiša neka, pojma nema dok. A oni Čačani, svi su pometali 90. Oni su dobri igrači, ali idealno teren uopšte za njih ne odgovara. Ne odgovara, trebali su za... U Crnogorcima kad upeče sunce. Nisu igrali na sitničkom terenu. Nisu igrali. Ili na Pirit. Ili na Pirit. Bože. Kad se setim, mislim da igra sa tebom je Buk Srća. A Buk je posebna priča. Buk je posebna priča. Onda je svestan koliko je on bio brz, koliko je on bio... Međutim, on je neki strah imao, kad kreneš me jebao, on nekako... Jeste se na njegov... Buk je bio brz čovek, nevjerovatno, oni mrđe su bili, nevjerovatno. Ali ja sam bio bolji na 10 metra, u brzini. Znači, moj start je bio... Stavki samo kad se zgrbi. U Kamilovog, kad se zgrbi, kad krene. Drehne, vrake. Na 30 metara daš ti njemu loptu u prostoru, nema dubine. Iće on sigurno. I znaš što je najbitnije? Najbitnije kod Stavke je što je udržavao gol i dao golove. Stavki je bio malte nego Gete. No da, počuvena utakica sa Zvezdom. Stavki je bio jako dobar igrač. Kad sam ja bio u Rijeci, on je bio tad u Olimpiji. Znaš ako njega su trenili u Olimpiji? Jako dobar igrač. On jeste dobar igrač, da se razumemo, da se ne lažemo. On jeste dobar igrač. E sad, što neko voli više nekog, nema tu ljubavi, jesi ili nisi. Ali vratimo se toj prvoj ligi, to je najzlatniji period Trepče i te čuvene utakmice i ono što je Mitrovica doživela. To je nešto za pamćenje. Te velike utakmice, kada više nije bilo mesta na stadionu, kada se rušila tribina. To pole bile, mi imamo sliku, to pole prepune navijača, gledalo se iz Cigarske mahale i tako dalje. Ja se svećam ulazku u prvu. Fenomenalno. Sa Lirijom 7-0, čini mi se. Ili 7-1, nisam sigurno. To su navodno kao nameštene utakmice. Međutim, Bule Rašić je igrao za Lir. I kaže, ceo stadion Lir. Rašiće, domaće i zdajnje. Kako si ti doživao te godine? Ulazak u prvu ligu. Normalno. Pa kud, znači, krunišeš jednu... Šta je znam? Karijeru. Jedno vreme dobrog igranja. To ne možeš nikad zaboraviš. Nikada. Što je tako čovjek uzbuđen, radostan, srećan. Ne znaš kako da opišem, mislim. Koja je utakmica ostala ovako u najlepšem sećanju? Pa evo ta protiv Vardara mi je ostala, sad sam stvarno mnogo dobro igrao. Mislim, dobro igrao. Sve što sam pokušavao, mislim, svaki dribling mi je prolazio. Najprostiji dribling ti samo čušneš loptu i za njom. To je Savki imao. Pusti jedno, 5-6 metara. Stigne čovjek. Rake. Protiv, kažem, protiv ovo, kako se zove, protiv Vardara, to mi je bilo ovako najbolja utakmica. I protiv Veleža u Rijeci. Nešto me je krenulo, ne znam, ljudi, to svakom pričam, da li je to dobro ili loše, ne znam. Imali smo žestoke treninge.
od Ćire Blaževića. Pa što imaju žestoke treninge, imali smo neko štafetno trčanje 20, 40, 60 i 80, ne, 60 mislim, tri su bile stanice. Znači odeš do prve, vratiš se, kod druge vratiš se, kod treće vratiš se, ali sve u punom trku. I to ti je prva, tri puta tako treba da se ponovi. Ja u drugoj, nešto mi se desi u organizmu. Ne mogu da opišem, kod je nešto u meni puklo. Da. Mogu sam da trčim, osetio sam lagano su noge, mogu sam da trčim, čini mi se, 100 km. I pitao sam lekare šta je to, eto, nešto se meni, ma kaže, što je sve u redu, ne, sad je, nije to ništa, to se dešava, recimo, kad si u top snazi, pa imaš neku nadgradnju, ne znam ja šta već. I mogu sam da trčim, to je trajalo pa jedno mesec dana. I tada je bilo neka nagrada, ne nagrada, nego najbolji igrač kola. Ja sam dva put bio za redom, nisam ni znao, to su Hrvati poštovali to. Da. Znači, završi se utakmice po ocenama koje dobiješ, tad si najbolji i dobiješ neku nagradu, ne znam ja, neku zahvalicu, nemam pojma šta je, zaboravio sam. Znači, bilo mi je neverovatno. Neverovatno. Ne mogu da opišem. Znači, trčao sam ko sa lakoćom, ne mogu da se umorim, drugim rečima. Usain Bolt. Ne mogu da se umorim, majke mi. Sad, najteže utakmice koje su onako, koje bole Mitrovčane kad se pomenu o Trepčevi u pitanju i te godine, jeste prvo utakmica sa Rijekom u finalu Kupa Jugoslavije, kada i danas Mitrovčani ne mogu da prežale tu utakmicu, jer smatraju svi da je Trepča tada pokradena od strane sudije. Da. Što je veoma blizu istini. I druga utakmica, neuspeh u pokušaju povratka u prvu ligu, opet sa Vardarom u Skopju. To su nekako dve utakmice koje ne mogu da se prebolje. Ja tu utakmicu protiv Rijeke, sa Rijekom nisam igrao. Imao sam operaciju meniskusa i nisam mogu da se. Da li, evo, sećamo se tih priča, pa kako je ona na tebe? E sad, da li je to bilo nešto? Ne znam, nije se to pričao. Ali svakako si mašto i želeo da Trepča osvoji taj kup. A volao se, kako ne bih volao, gde sam proveo najbolji deo života. Ali da li je to i tada nešto drugo imalo uticaj? Trepča dolazi iz Kosovske Mitrovice, iz jednog malog grada, Rijeka i svi drugi su mnogo veliki u ondašnjoj Jugoslaviji. Kako to sad da Trepča bude pobednik kupa, da ne bude recimo neko od velikih kupa? Pa Rijeka nije baš da je veliki klub. Ona ima svoje uspehe i svoje... Ne u odnosu na Partizan i Zvezdu, Dinamo, Hajduk i tako dalje, ali ipak je u nekom višem nivou u odnosu na Trepča. Rijeka jeste kvalitetan klub, zna se reda, zna se običaj, zna se sve signalnosti, nema nikakvih problema. Nikad nisu neku prevaru napravili sa igračima da im obeća pa im ne da ko što je Trepča radila. A Trepča ima lovove. I kako se desio trenutak odlaska iz Trepče? Pa, meni kaže Spaske, dođi mali u Kraljevo da razgovaram. Baš još koji dan do kraja prve. Posle ispadanja iz prve lige. Iz prve lige, tako je. I ja dođem u Kraljevo, a on kod onog Ivanovića, kako se zove, onaj... Direktor? Nije bitno. Kablara? Kablara, on. Ja znao sam ga odlično kod tebe. Ozbiljno. Preko Ace. Preko Ace, Ace ja izvuz Ace. On je sa Spaskitom jako dobar prijatelj i ja ga nađem kod njega kada se radi Spaske bio tu. I Spaske meni ovako odmah malo ti kažem o čemu se radi. Ako hoćeš da prelaziš i hoćeš za Rijeku, reci odmah, nema problema, sad ti dolazi auto, odete za Rijeku. Hoću, zašto da ne? Samo mi dozvolite da ja se pripremim, da mojima objasnim, jer neće im biti baš mirno ni drago. Neba po vrema. Pa da, nema problema, javi mi se večeras. Ja ti šaljem da znaš. A rekao, ne, doću ja u vozom, nije mi problem. Šta bi znači taksi? Ne, ne, taksima, ne morate vi doći u vozom, mora da se dođe taksi. Mene stvarno na stanici sačeka, ja
kažem, ali mogu vremena da se malo odmorim, da prespavam. Pa ne promeniš mišljenje. Ne, kaže, ne to. Meni je rečeno tako i danas sam sa njim se čujem, sa tim Italom, tako se zove. Da. I dođem tamo, čovjek mi sačeka spačke, mali cigoti, štigo se, majmo da završimo to. Odemo tamo, potpišemo. Za nedelju dana ugovor na obavlje stižu. Otvori, kažem, knjižicu, odmah stavi to sve što imaš na banci. Ovo ti je sve plaćeno na mjesec dana, spavanje, hrana u Hanam hotelu za dve osobe. Mjesec dana ti je sve plaćeno, tako da znaš. I tako ja odem i počnem jedan drugi život. Da, koliko si proveo u Rijeci i koliko trajalo? 5 godina, 4, onda malo sam imao te pehove. Te jedna povreda, te druga povreda. Kad krene? Najgore vreme. Koje godine si završio fudbalsku karijeru? Pa kad sam povređen bio s ovim, kad sam završio fudbalsku karijeru. Nema više te draže, nema više te kad igraš povređen non stop, te noga boli non stop. Da. Natiče non stop. To je 88. 88. Danas su ostala najljepše sjećanje. Ne, 78. Sad sam 78. Sad sam ja požurio, Bog se što. 78. Ostala su najljepše sjećanje na Trubiti. Pa evo, mogu da se pohvalim, znaš šta, mogu da se pohvalim i u Trepči i u Rijeci. Ja sam imao divne prijatelje. Obično ljudi o tome ne pričaju, a mislim da je to snaga svakoga kluba, ako tu sve da napravi, da izloga u jednom klubu, u jednom futbolskom klubu, da su isto mišljenici, ako treba da se pobiješ, da se pobiješ, pa dobit ćeš i ti, dobit će i on. A to je bilo u Trepči, to je bilo i u Rijeci. Mi smo svi bili slabi prema Muti, ovo Muti 10. I njega kad čovjek povredi, kad on počne da jevuče, da zaplačeš. Da zaplačeš od tugi. I onda njemu, kad smo bili protiv Reala, iz teren dobio crveni kartu. Dobio crveni kartu zbog prigova. Ali isti čovječe. Fenomenal. Čovjek koji je glonem. Onaj tvoj. Evo ti sad što radiš. Ali Real je Real čovječ. Ili protiv Juventus. Ja ulazim u jednom, drugom, izlazim iz jednog i drugog, ulazim u treći za leđ. Marokino. A ima ga 1,90 m. Samo da se naslavi na mene, zlomit će me čovječ. A sam mi s njim puno trpio. I to se završio. To se završio pobud karijera. Koje su to još međunarodne utakmice koje su ovako zabeležene u karijeri? Pa eto, spomenuo sam kako se zove Real, spomenuo sam Juventus. Da smo igrali Košice i Albanija. I Grčka jeste, da smo bili isto igrali kup UEFA. Španija jeste protiv Reala. I u Švajcarsku smo igrali... Ne, nije Švajcarska, nego protiv Bershota, Belgija. Belgija. E tamo mi se... Znaš kakav je ovaj stadion? Prelep, jedno 21, ne može više da stane ako i toliko stane. Više nema sam... A trava čovječe što nikad u životu nisam vidio. Ko mahovina. To je toliko nekako mekano, fino, prijatno da gaziš. Tepih nije tepih. Ma ko tepih, Bog te sve. Prvi put sam tako nešto vidio. Da. I sad, Miki, kad ponekad ovako razmišljaš o tim vremenima, vjerovatno si ponosan što si sve to postigao u životu, a opet došao iz Kosovske Mitrovice, iz jedne Trepče, u kojoj opet pamtiš i neka legendarna imena pre te vaše generacije i moramo da ih pomenemo u ovom trenutku, složit će se i Cica i Murgo. Ne možemo da ne pomenemo Savu Ganića, da ne pomenemo Findovića. Kako da ne, Findovića, Pindovića. Evo Ljubiša Jegdića. Ljubišu Jegdića. Ljubišu u Mitrovici. Onda... Duljaka smo pominjali stalno. Dulje. Evo i... Šoro Đoka Drobnjaković. Da. Pa evo i moj brat, na neki način, oni su isto i u nekoj školi, fudbalskoj bili. Pa drugim rečima, znači, klub,
Trepča klub. Bogata je tradicijom, bogata je ovaj, kako se zove, dobrih igrača. Kale Vitoranić, naravno. I Kale. Ali naravno, da, Aleksić, ali naravno, bez Miška Stolića i Mušikića. Pa onda je ovamo pokojni Mušikić, pokojni Bane Aleksić, pokojni. Kad sam skoro računao, pa čoveče, bre, nas je ostalo. I Bursać, i Mrđa. I Bursa, i Mrđa. Da, mislim, da te tuga uhvati, čoveče. Sad bi trebalo da se družiš na neki način, jako si mater, da ti bude prijatno i lepo. Da se setiš nekih momenata, barem na osnovu tih da uživaš i da se, ne da se hvališ, ali da ti bude lepo, da se čovjek kad se seća nekih lepih stvari, lepo se i osjeća. To je ono što si ti pre lepo rekao, da nosiš lepe uspomene i poštovanje. Jeste, i tako. Na sve te ljude i... Imao sam od njih šta da naučim. Da. Imao sam šta da naučim. Ovaj Muški bio je uvek, onako, prznica, dok je recimo Bana, ali si sasvim bio drugačiji. On je tih, miran. Da. Da. Pa onda je bio onaj Veljković iz, kako se zove, iz Pirota. Pirot je bio i Raca. I Raca, Raca Danilo, isto tako, koji je bio jako dobar igrač. Znači, bilo je tu dobrih igrača, ti igrači koji su bili, koji su dobri bili, treba da se izbore za mesto. I sada naravno i Ljuba, tačno. Moramo da budemo ponosni i na još nešto. To je da su mlade generacije uvek gledale u Trepču, uvek izgovarali sa poštovanjem vaše imena i maštali da budu ono što ste bili vi. I pretpostavljam da i ja tako. Da, i tako su nastale ove druge mlade generacije Trepče i fudbalskih talenta. Pa imali su toga dosta lepog da vide. Koji su došli do državne reprezentacije, koji su došli do velikih svjetskih klubova. Znate, pretpostavljate u čemu ću da pričam. A to su u stvari te generacije koje su kasnije došle, pa smo dobili i Krasića, dobili smo i Nikolu Lazetića, danas imamo Žarka Lazetića koji je uveo u Evropu TSC, tu su i Pavle Delibašić, tu su nažalost pokojni Bora Stevanović, sin golmana Radeta Stevanovića, to sam teo da kažem, za Prištinu. I to je to što je bogatstvo Mitrovice. Pomenuli smo porodicu Prekazi, Dželat Prekazi, fudbaler Partizana. U Mitrovici je ostalo još to poštovanje, možemo slobodno da kažemo, među ljudima, i dobro je što je tako. Ali eto, to su ta neka sećanja na divna vremena koja su ostavila temelj za buduće mlade generacije, da danas u Mitrovici imamo izvanredne fudbalske talente, iako se teško živi, ali deca igraju fudbal. Trepče je juče pobedilo u prvoj utakmici ove sezone, Šumadijsko-Raške zone, ekipu Goča na gostovanju u Vrnjačkoj Banji. Opa. Evo da čestitamo Trepče. Da. Bukićević. Dejan Bukićević, trener, inače momak iz Leške. Super. Super. A opet Lešak je lepo, se su dali tolike talente i Bišvica u Zvezdi i Miletić u Partizanu i Vučićević u Partizanu. Sve smo ljude obradili, spominjali, samo nismo Miletović. Ali da, nisam te čuo. Posebno priča o njemu, naljutjet će nam se Ibo. Ovaj, njega treba, što on je isto bogat iskustvo. On treba njega stvarno možda pomogne, mislim, svojim onim što je doživio i žive u fudbalu. Da pomogne mladima mnogo. To je taj... Kao trener ili kao ne znam... To je ta ekipa koja je dovela i uvela Trepču u prvu ligu, a Ibo je bio neprikosnoven. Kako ne? U half liniju, kako ne? Ne samo u Trepču, nego bio i u Zvezdi, čoveč. Bio u Zvezdi, nakon Zvezde... Ja ne znam zašto ga nisu zvali u reprezentaciji. Zajedno smo išli, bio zajedno sa putom. Službeni put, kao da... Tako da, zaista, Ibo Miletović, treba njega spomenuti, stvarno, Ibo, Iba je sinonim za jednu borbenost, za jednu, bar bio dobar igrač, dobar momak. Sa Ibom, sa Duletom Rašićem, sa Tomom Saovićem, Mušikićem, Čarlijem, Radojevićem i tako dalje, mi danas o tome pričamo. Kad bi mogla ta Trepča se prebaci u ovo današnje vreme i da igra prvu ligu, bi bili prvaci. Pa da bi prvaci bili, ne znam, ne bih rekao, ali ipak je prva liga, to je već iskustvo. Govorimo o kvalitetu fudbala. O kvalitetu. Ima dobrih i sad igrača, samo kažem. Koliko sad i trener uspe da, da nametne tu igru koju on hoće. Ne može trener da trenira pola godine i ode iz kluba. Uzmi trenera i neka ima loš rezultat, pokazat će on svoj. Ali danas fudbal i sport uopšte postao biznis. Svi veliki fudbaleri danas čitaš i čuješ o transferima. Nemoguće. Odošli u Saudijsku Arabiju.
tamo gdje ima para, tamo i oni odu. Gdje su naftne bušotine, ono lepo. Sam i moje ime. Evo, uz ovo podsjećanje na velike legende, na one kojih nema među nama i kojima odajemo dužno poštovanje u svakoj priči, lako privodimo i ovaj naš razgovor kraju, ali nećemo još staviti tačku, jer treba nešto reći o vašim porodicama danas, što se dešavalo posle tih karijera i gde ste danas. Evo, da čujemo nešto o porodici Bočarević. Šta se danas dešavalo kod mene u kući, to ne bih mogao da kaže. Nije za širu ja. Jer imam jednog đavolka koji je neverovatan. Neverovatan. Imam dva unuka, dvoje unuka. Suprug se zove? Branislava, koleginica, stvari oni su zajedno u školi bili. Generacija Branka. On je od Kovačevića, Petar Kovačevića, koji se bavio politikom u Mitrovici. Bio je tako tih ljudi poznatih. To je njegovo vreme još, 70. godina, otprilike tako nešto. Koliko deci imate, Miki? Deci imam sina i ćer. Sad mi je sin dobio ćeru. Preslatka je. Bože, kako tako priroda može da stvori. Preslatka je. A od ćerke imam sina, ovaj unuka i unuku. Taj unuk, on ima da misli na glavu popa. Na glavu ima da mi se... Gleda ga u oči i ovo ima dvojica. Što si bre to uradio? Znači ti neće savjeti. Čoveče, ništa ti ne briži, samo se zajebao s tobom. Evo te, neverovatan. Neverovatan čoveč. I ja krenem, uzem onu drvenu, onu kako se zove, kašiku. To mi neko najslađe da ga... Varjaču, kako se zove, da. A čim ustanem tako naglo, daš, on odmah tutanj. Znaš šta mi je napravio? Svi otišli iz kuće, znaš, osli oni i ja kaže, Branka, čovek, idem ja, ne znam gdje je išla, nije bitno. I ja, da izađem nešto, da stavim tamo, znaš, on, kad se otvori, stavim nešto od robe, ne znam šta je bilo, i ostavim vrata, zatvorena vrata, znaš. A on me snimio i zaključio. E, dobro ti vrati. A unutra nema nikoga, čovječe. Nema veze, rekla ti Branka, nikog dete zastaviš. Pa, ja sam ostavio vrata otvorena, ali on je, kažem ti, mangu, dok sam ja okrenuo se tamo slago da sam zatvorio vrata, ja da otvorim, ne. Meni hvati panika, bog te tvoje, rekao, šta sada radi? I počnem da kucam, i on se smijeca, reka se, ne mogu mu ništa, daš. I sad svoja sreća snaja je stano bila budna, pita me je li ima ključ, rezervni ključ ima. I sva sreća nije zaključio ceo ključ, nego do kraja, nego do pola. I ja ubacim ključ i otvorim. Kad sam ga šinuo po guzici, čoveče, znaš da prvo je bio ozbiljan, posle ponovo isti. Ništa mu ne može. Nule. Unuci su zabava, a najslađa obaveza za tebe nije mi ništa teško, bre. Sve što želaju, to im se kupi. Međutim, ja kažem njemu i majici, ja i kažem, daj bre, dete bre, za kuhinju nije. Makni dete iz kuhinje. Skloni ga, brate, u sobi, imaju svoju sobu, neka tamo idu, neka se tamo... I ovdje se vidiš sa Cicom i Murgom i još nekim prijateljima iz Mitrovice. U zadnje vrijeme smo se slabo nešto, samo preko telefona. Na mnogo obaveza. Da. A oni su ovako pažljivi, pa neće da nas uznemiravaju i tako, eto. Još malo, Miki. Vaša porodica, dragi Murganići. Naša porodica. Dragomir, koga tako zovem kad je ljut. Tako da je unuk jednom pitao, ko je Dragomir? Kažem, pa deda, a što ga tako zoveš? I kažem, kad sam ljuto, jedan mu je on nešto naljutilo da njega. On kaže, Dragomire, dve čerke, Ana i Ivana. Ana je na relaciji Mitrovica, Beograd, Ivana je ovde, udata je za Ivana Januševića iz Ozrenića, kod Mišića, u stvari rođen u Beogradu. I dva unuka, oni su bliznaci, oni su bliznaci, Nikša i Jokić. Evo da to kamera snimi. Neverovatno. Nek smo živi, taj. Nek su živi. Ovo je u bašti u vašoj kući u Kosovskoj Mitrovici. Evo ih i ovde. Bizanci. I ovo je Mitrovica, da. Evo i ovde. Ej.
ima se glede oči, pogotovo ovaj, ima da se glede oči, ima se sebe. Kao Murgo. Ne, da, moj kao sad, Dragomir. Ne ide na moj, na moj jadu. Ovo je isto Mitrovica, vidiš, poznaješ. Da. Gledaj kako se ovo i kad su obišli visoke Dečane, Gračanice, sve su to obišli, evo je dvorište, puno dece, tu je mislim i Danica i komšinica Bojana. To je rekreativni cijel. Dobro, deca u dvorištu, opet u Kosovskoj Mitrovici. Da, tehnička škola. Ja neku Kosovsku Mitrovicu ne poznajem, bok te tvoje. Jest. Koliko se tu izgradila. A tek i južni deo, Viki, ništa ne bi prepoznao. Ne bi sigurno. Ovo, vredni, pa ovo su vredni na dedu. Sa tetkom su oni se dole. A ovo obožavaju dedu, najbolji deda na svetu. I hoće da imaju brkove ko što ima deda. Ovo su ćere. Ovo su ćerke. Ovo isto slikalo se one. Gdje je zet? Evo ga i zet je unutra, tu je unutra. Ovo je gospodin Murganić. Ovo je gospodin Dragomir. Kad je bio mladno, bi ličio na Nikolu Plećiš, pa su ga tako i zvali. Bio je markantan brka. I ovo. I to smo Dragomir i Slavica Murganić. Tu je kuna. Evo sad nešto čega ste se setili u međuvremenu dok smo ja i Miki pričali, imali nešto što biste dodali ovoj priči? Mnogo toga, ali trebalo bi nam puno vremena, to ćemo da ostavimo za drugi. Uz sećanje, ono što sam rekao, na te posebne detalje Mitrovice, čaršije, njene ulice, kaldrmu, bioskope. Evo, mogu da vas pitam nešto? Sve znam. Od gimnazije ona čaršija što vodi do Keljušte dole, do pošte Malcene. Da, bezistent. Bezistent, ona je meni, danas, meni je to, danas. Meni, e, to se te da. Ona je sačuvana. To je meni prelepo bio taj deo grada. Hotel Adriatic je srušen. A nema srušen. Srušen je Hotel Adriatic. A stvarno? No, ništa, Keljušte naravno ne postoji. A Jadran i ona... Jadran ostoje, Jadran još uvijek, da. Ona bašta, novo bašta, vreme, nove građevine, bašta, ona isto. Ne, to je već iskopano. Staro prošlo vreme. U svakom slučaju neke, samo neki objekti su ostali kao što i u severnom delu, recimo, sem one stare zubne ambulante do fotocaneta, nemate praktično ništa, dom sindikata, zgrada sindikata je srušena sama, urušila se sama. Šta je vama ostalo u sećanju od ovog što sada pominjamo? Stadioni, bioskopi, Tesla, Zvezda, Korzo, tvoj Zvečan, Cico, bazen. Moj Zvečan, bazen. Trojka, dom kulture, ja mislim da takvog doma nikad nije bilo. I žao mi je što je bioskopska sala renovirana. Meni je ona imala dušu sa balkonom, sa ložom priređivača. A što, šta je sada? Sa novicom. Sa novicom, dobro. Bazen. Dobro, ona i sada ima balkona. A šta je, ali, šta je sada? Pa dobro, dole su promenili, nisu više one drvene stolice, nisu više one lože. Bila je povezana, mislim da i dalje sa plesnom salom koju je imala u ono vreme i kabine za novinare gore i vamo stepište. Je to ostalo isto? Da, jeste. Bašta, dom penzionera, bašta. E, dom penzionera, meni je bio najelitniji bolje. A Čumezi je bio... Isto u domu. Samo da ne zaboravim. Onda ne zaboravim. Kada je bio došao Tibljaš da igra do ulazak u prvu ligu pa igrao tih godinu dana. A Tibika je čovek koji je izuzetno ogroman, kao Tarzan. Mm-hmm. Ima metara od 90 sigurno. I plećat je, jak čovek. Završimo trening i on je vozio jednu Ladu, Samaru ili kako se zove, nije ni bitno. Kaže, mali, ideš sa mnom. Gde ću to? Ide sa mnom. Krenimo tim iza Zvečan. I Viki. I kaže ovaj Tibika, ajde da sednemo. I jednom popijem, drugo popijem, ne mogu više. Bok, ipak je dva piva za stomak moj, on je ogroman čoveč. On četiri piva, dok si rekao, mamako. Kaže, mali, ajde sad smo lepo ugasili žeđ, idemo da ručamo. Gde da ručam, jesi ti normalan? Dok si malo ne smirio, nema ručanja. Eto, Tibika je bio mnogo dobar čovjek.
Baš je bio dobar čovjek, dobričan čovjek, onako krupan, jak. I kad priča o sebi, ja umirim od smeha. Mi smo pričali, kad spominjamo opet fudbal, ništa o vašim pripremama, o karantinima, koliko ste ih poštovali, koliko je to bilo ipak i nekih kartanja i alkohola. Za alkohol ne znam, za kartanje je bilo. I kriminal, jeste, bar neki. Pa ja da ti kažem iskreno, za sebe mogu da krenem da nisam pravio nikakvih problema, to što sam, zato što moram da dođeš, jer bih takav odluka. A da li je neko pravio ili nije, ne znam, stvarno. Dobro, neću ne znam. Ne, zbilja, ne znam, nije da... Ko je pravio u Đurme, on je išao gore. Znači, drugi, da će spraviti, ne može. Vi ste u pošti imali fiksne telefone, sve ste snimali. Samo nećete da oddajete tajne. Imao sam tajnicu. A imao sećanje na Mitrovicu i poštu i to druženje, kolege? Ma ne, Mitrovica i dan danas u srcu mi. Ja i jesmo, i Cica, i ja, i deca, svi smo tu. Mitrovica je Mitrovica. Ne možeš. Ja zahvaljujem se tebi. Pusti opet. Ne vidim. Gledao sam, usti, napamet. Šta je bilo da su ovde Deki Partaljević, Đusić, ekipa? Usti, kucali su se. Ja krenem u kontrolu, a ovaj ja bilo sa slavom. Nije tako bilo, Dragomire. Bili smo negde i vratili smo se kući i obišao se, pa svećaš, ili pre nego što odeš ili kad se vratiš. I u momentu ja čujem vrata. Njega nema, ustanem, deca spavaju. Tamo sam, nema njega. Ja na terasu, kod 2-3 ujutru, on, akten tašnu, znam gde će. Kažem, sada da nastrada neko ni kriv ni dužan. Uzem ja, okrećem, ma zvoni, ma nema, mrtvo, ma niko se ne javlja. U momentu, samo sam neko podigao slušalice, kaže, molim, ja sam spustila slušalice. Posle nekoliko godina, na slavi kod Dekija Partaljevića, i pričamo, ja kažem, on se portiri kao, da kupit ćemo ti kafe se uvijek, jeste li normalni, bacit ćemo sa terase, ne mešam se u moj posao, ne mešam se, ja u njegovi i završeno. I ja prišam o tome, a Dejan Partaljević se ukriče i kaže, Ciki, to si bila ti? Ja kažem, Deki, nisam znala ko je portira dole. Kaže, ja sam spavao u sobi direktorovi kancelari i čujem, da zvam, kako sam sišao. Sam sišao, kako sam podigao slušalicu, takav, kaže, otključava vrata. Taj jedini put. Ali milion puta sam mu rekao. Ali dobro, sve su to bili dobri ljudi, dobre kolege, odlično druženje na zabavama i u Domu JNA i u kulturnom centru. Uvijek je bilo ono koga si znao, dogovore se. Žene ko žene, normalno, devojke ko devojke, idemo zajedno se. Koga znaš, već je bilo. Nismo rekli koje ste škole završili u Mitrovici. Ja sam više u tehničku. Pre toga osnovna? Srednja, osnovna. Svetozar Marković, osnovna škola i Jadžić. Jadžić je njimani. Prvo generacija Jadžić je njimani. Što je to, šta je to? Tu sam ja, ne znaš. Bio nam Belović, matematičar, tar, matematičar, posao. Ali dom. Ovo je tako dobro društvo. Ali gledalo sam. Nema tu, osješ nećeš se sa Vujko, još gore prođeš. Ćale, hvala Bogu, svi ga znaju. Gdje se pitam, Nikolu Radovića, nešto nije kod Nikola, treća godina veš, nešto mi djeme, nešto, odakle si ja? Nisam dolazio mjesec dana vre, ali ja sam iz Niša prebacio. I on misli, kada neko iza sindikata bio kijuk, sako se sećaš, trešnja ili višnja, bilo ovdje, svart. Nikola ovdje, kada kada kupi cigare, luče. A moća, niđu, povuči ga se Vujko, jer on i moj, on i njegov otac i moj otac su pobratimi. Zdravko mu se čale, bila je tamo u Livnicu, bio pravno prilicu, tu treći. I ja krenu, šta će mi sad, kada ono, i čim ovako prema prozoru, znam, nešto mi je poverljivo. Pozdraviš se, odeš, evo dolazi, a ona. Sad su ti ja te zazvao. Dobro, da se dogovorimo. Nemam što je bilo, bilo je, ja sam četvrta godina i šta ćeš više? Nemo da me reviraš, on kaže, pa dobro,
ajde vidim. Ti iz Niša dođe ovdje. Au, ja super. A nosio sam plave, Miki, sveđaš one farmerke, ne ovaj. I ga one plave, ono, izbledele skroz. A, izbledele? Ovdje, ne pite kakav. I neka žuta kokanarina s majice. A Niđo nije to teo. Ne, to će da dođeš. Neka bude pocepano, opeglano, ništa više. Da. Ili samo opravo tamo. I gledam. Mesec i podam nisam išao ja. Sve tako. Dođe vama. I čim sam ja na redu, radnički savjet, znači kućni savjet, majka. Majka plaća. Ona je kriva. Ti, ej! Ja, wow, joj. A i tebe su. Ja kam da se dogovorim. Što je bilo, bilo. I šta će dalje? Si sari, neće. Sad da se dogovorim. Dajem ti častnu već. Ima, ide. Redovno i ima. Sve što treba. Pogotovo čim sada godina, grafički rade. Da. Što kažem, mi na sjelice, onaj sistem. Zato vidi kao... Pa, da predaš rad, ne, neće častnu. Dobiti ocenu. Zbog jeve. I sve je lepo bilo i sve se lepo završeno. Niđo postaje mi na višu. A kad je Niđo čuo s kim gore tamo, ovo je Zdravko i on ovako obrati mi. I tako. I lepo sećanje i na školu i na poštu i na sve te ljude. Da, da. Bilo je. Ivan Drašković. Ivan Drašković je. Legenda. Legenda. Mene dozvao, kad je bilo tato, znaš, neka se nacije posljednja, zaštita i na radu, zaštita od položnosti, sve. Ja licencu, tu mi je bilo mentor, u Beograd, tu kao preozem, ja dobijem, čak. Osnovna škola Vuka Karadžića u Zvečanu, prvi razred stara škola, gde je sad viša tehničarka, čini mi se, prešli smo na novu školu, škola koja nije bilo tada, ja mislim u ovoj zemlji, sa kabinetima, sa fizkulturnom stanom, ja sam rekla, bila sam dobar đak. Nisam bila mis Borovnica, ali sam bila Vukovac. Gimnazija u Kosovskoj Mitrovici. 4-8, kad smo upisali, bilo je 9 odeljenja, 4 naših i 5 albanskih, pa smo došli 4-4. Jeste razlika u broju učenika, 4-8 odeljenja, razredni starešnji Vojin Jakšić, profesori koji već svi znaju legende, Raspoković Miladin, Raspoković Dušica, Vida Simić, Dragiša Ilić, Predvojnička Ilija Jakšić, matematika Dragan Đukić, Vlada Ilić, rekla sam Žarković i jedno polugodje profesor Kukuljac iz tehničke i bio je predavac, astronomiju Žarković, istoriju Stefanović, drugi medijalnost Sekulić. Mi smo bili odeljenje pola Rusi, pola Englezi, Milica Dragović, nama Milosav Jakšić, a od početka su bili babuška i deduška, Evgenije i Olga Prutkov. Neko od tvojih profesora radi da ne bude, da ti nikog nisi spomenuo. Kalenzić, Petrušić, Radović, Nikola, čuveni. Azanjac. Je bio Berkaj tad? Yes. Berkaj. Opasan, taj je bio opasan. Nerazvojni. Pa delovo je, u suštini je bio je dobar, pravičan je. Sa Batom, nerazvojni. Ko? Bata. Bata Martinović? Da. Bata Šljokara. To mi treba mnogo. Bata. Drži, ovo je legenda bila. Drži u kabinetu. I sad Berkaj znao da šeta. Uvijek su bile neke rupice. E, pričaj, ajde ti, i pričaš, a on zalego, tu puška, gore dole. I sad, osetio kad otvorio vrata Perka i da malo promaja, i kao što sam rekao, položaj, ležeći, ja ne mogu nazad, ali ko ovoga, nitski uopšte, tako, to je ova lekcija za nas dosta. Rektor, izvolite, lesiste. A zajedno svaki dan su bilje u polet. A interesantno je da su kod mene u Kosovo sirovini najbolja firma na svetu, takozvani otpad. Ove, radili Miki futbolski Mušikić, radio je
Savović sa mnom radio je. Ali svi te poštuju. Bursać. Svi te poštuju. Znam. Bata Martinović je kao pravnik radio isto u Kosovo sirovini. Imali smo 16 radnih jedinica od Indije do Nikšića, Skoplja, predstavništvo u Splitu. Svi smo se družili, imamo nezaboravna družina. Moju Fatimu, Fatu sam obožavala. Sve ih znam primjenu, prezmenu i danas. I kažem, ono vreme Mitrovica imala dušu. Ako kažu da New York, ako ideš da Ameriku, ide New York, prima sve. Beograd sve. E, Mitrovica je prima sve. I to je njeno bogatstvo. Vratila bi onu Mitrovicu, pa i u vreme inflacije. To je pitanje za kraj. Miki, emisija se zove Kod starog bunara, baš po kraju gde si ti rastao. Čujem ovde da delite neke iste mišljenje kada je tehnička škola u pitanju. Nećeš mi zameriti ako kažem, a i drugi sportisti, fudbaleri, za njih važi da teško završavaju škole, nemaju vremena. Treninzi, utakmice, opredeljenje. Pa dobro, to je opravdanje, to je opravdanje za neuspeh. Ondašnji sport je bio nešto drugačiji. Tada se tražilo da se škola završava, ti si bio u kraju... Ja nisam bio neki đak veliki, ali završio sam osnovnu školu bez problema i tehničko isto. Ne, Cetvera Marković. Te dve škole su bile za taj kraj? Bilo je... Ne, da. Veljka Banaševića i Cetera Markovića. Bila je na pijacu, Vlada Četkovića beše. I je braća Mihajlovića dole prema peći put. I je prodavao u Cetera Markovića? A nas neko osnovnoj školi, Vlado Srđević. Ja njega obožavam, čoveč. On kaže, ajde, kako me zvao, ajde futboler na tablu. Od malih nogu sam bio fudbaler, pa nije bilo teško promašiti. Još ovo je moment jako dobar sa Vladom Sneževićem. Ja sam radio pro muzika. To je trgovina muzičkih aparata, muzičkih ovih instrumenta, servisa i tako. I onda sam otišao, kako se zove, u penziju. To je iznad Đerma pijace. Kad se ide prema gore, prema sa desne strane, naša prodavnica, velika je bila prodavnica, prodavali smo sve i svačega, od muzičkih instrumenta do, ne znam šta se nije tu bilo prodavnica. I kako sam onako čekao da se pojavi, znaš, nas troje, četvr, koliko smo bili radili, vidim čoveka, poznat mi je čoveče. I ne mogu da se načudim, i u momentu kako sam ja to sve registrovao, vidio sam čoveka, ne mogu se setim, pa se setim, pa Vlado Stevđević, bre, meni je profesor, meni je toliko on drag, uvek mi je bio drag. Ja izađem, ja kažem, dobar dan, Nasriče. Kad ja jeci, što ti? Reku, vala ja da vam kažem iskreno. Nego, hoćete da doći da popijemo kafu? A ne, žurim se. Nemojte me odbijati, niste se videli koliko, nisam ja vaš drugar, ali... Aj, dobro, hoću da popijem. I onda ja vam spomenem, kako se zove, oce od ove... Gde su oni družili, Vlado Stežević. O, pameti, odlutiše mi da misli. I ništa, eto, tako porozgovori, tako ti kažem, mnogo mi je drago ostao i volim što je tako. Srednja škola? Srednja škola, od tih profesora, jedino možda Borku Garić sam cenio kao neki ovako... Principijalna. Tehnička bila, ja? Tehnička škola, jeste, građevinski smer. Ja uopšte nisam volao tu školu u građevinsku. Nisam volao, zbog brata sam morao da upišem. On je volao građevinsku, što sam nije upisao, ali ja trebao da lečim njegove komplekse. Sve u životu sam imao neku zabranu. Onda sam uvek sve sam odlučivao. To je dokaz, samo ti kaže brat, to je dokaz vaspitanja domaća. On je stariji bio, to je bilo. A sad, da kaže neko, će. Ali je bitno i ovo što kaže Miki, sve sam morao sam da odlučujem i to je dokaz da je on bio zreo i da je donosio prave odluke i te odluke su se pokazale ispravnim i ponele uspjeh. Pitaš oca, pa dobro, sinko, kako ti hoćeš? Pa nemaš tako da razgovaraš kako ja hoću. Ja hoću da budem predsjednik države. I onda, mislim, tako priči, te sestra jedna, te sestra druga, te, mislim...
Nisu baš, nisu. Najmlađi, tako to ide. Pa znaš kako to ide? Kako god prođeš, lupiti čvrgu. Pa tako, znam. Pa eto, to je bilo najmlađi. Znači, za nešto pametnije bolje nisam. To je kazno. Jedino što me majka branila i otac. To moj brat Pepi kaže, pa i ja sam porast, mašalo jeste. Tako, eto, žalim se, mislim, ne treba se žalim, ali jeste tako. Evo za kraj sad jedno pitanje za koje znate, postavljam ga svakom na kraju emisije. Kada biste mogli da vratite nešto iz onog vremena prošlog u vreme sadašnje, mada je to nemoguće, ali pod pretpostavkom, šta biste vratili iz tog života, iz one stare Mitrovice u ovaj današnji život? Pa, što bi sam da se krećeo meni o futbalu, to bih hteo da bude možda još nešto bolje u futbalu. A inače, cenim, poštujem drugarstvo i prijateljstvo. To je ono najvrednije što je ostalo. To je po meni najvrednije što je ostalo iz Mitrovice i nešto sam i naučio iz toga. Tako da nemam tu šta da dodam i da, eto, neka bude to prijateljstvo koje i dan danas je to prisutno i pitamo se, dogovaramo se, kao da se vidimo. Ali eto, vidiš se, ne vidiš se, ali se čuješ. U kontaktu si sa svojim bivšim saigračima? Kako ne, jesam. U kontaktu sam baš, evo, spominjem, evo da kažem, iz ovo, kako se zove, iz Pazara, Igreta Grbovića, i on mene zove, kaže, što se ti ne čuješ sa mnom, a sa svime se čuješ, sa mnom se ne čuješ. Ređo Đaka i uvijek voli da čuje. Ređo Đaka i me je zvao, i zamenili smo telefon i ja sam taj, kako se ovaj broj izgubio, eto. A Musić, Savke, koliko još? Rašić. Raške, Čarli, pa njih desetak ih imam gde se stvarno redovno čujem. Kad kažem redovno mesec prođe možda, pa se dva put čujemo, ali nekad i češće. Evo da pitamo i Cicu i Burga, šta je to što biste vi vratili iz onog vremena u vreme sadašnje? Ja mislim joj da bi vratila sve, čak i vreme inflacije. Ona otkucana vrata, dođeš, odeš, komšije, sve, drugarstvo, imali smo neku slobodu. Imali smo bogat kulturni život, imali smo bogat sportski život. Mitrovica nam je dala, odnosno Trepča i Mitrovica su nam dali sve. Veruj mi, sve bi vratila. Sećam se, pre nekoliko godina, da u 2012. nešto, sama sam bila, otvoreni prozor u lepo vreme, najlepše pesme. Ono ide i splet kosovske pesme. Pevaju oni, pevam i ja, ali oni ne plaču, a meni po tri reda suze. Kažu, pa što si plakala? Pa ne znam, ali došlo. I suze same teku. Da, i sad, i sinoć gledajući, ono, sam pojam Mitrovice, Zvečana, mog Ibarskog Kolašina, Murgo, šta bi ti vratio? A šta da kažem u ovoj situaciji? Vratio bi sve dragi ljude, ali na koja je situacija? Mnogo dobri prijatelja, ostalo dobro u Mitrovici. Teško mi. Teško, stvarno mi je teško. Šta da kažem? Dobro, očigledno je da govorite ono što je u duši svih Mitrovčana i svako uglavnom, Miki, izdvaja upravo ovo o čemu si i ti pričao, i Cica i Murga, to je to drugarstvo, poštovanje, dobri međuljudski i komšijski odnosi, a kada se nije pravila razlika koje vere, ko se kako zove i preziva, ljudi su se znali po nadimcima i ono što nismo rekli, ako je Jupi krenuo sa navijačima na treći stadion, onda ide cela Mitrovica. Ako si išlo na utakmicu u halu sportova ili na pomoćni stadion, ide se za Švejkom, opet za Jupi. Toga nema, toliko treba tom gradu. Svi smo išli zajedno na igranke, na doček nove godine, na plavo veče koje je bilo bitnije od prve večeri, dočeka nove godine i tako dalje. Ja vam želim dobro zdravlje, dug život. Od srca se zahvaljujem na tome što ste našli vremena, Viki, posebno tebi, neće mi Cica zameriti, jer je mnogo ljudi čekalo ovaj susret sa Mikijem u emisiji ko stavljamo. Nemoj mnogo da me... Govorim ono što je istina. Verujem da je tako, pusti. Ono, prave stvari smo rekli iz duše, što kaže i Murgo i Cice i ja, što spominjemo.
Tako smo vaspitani, mislim, nije to ništa čudno. Da. To je normalno da poštuješ čoveka s kim si odrastao. Evo, Murgo, ja se znamo možda od 7-8 godine. Da. Znači, tamo gde si ti stanovao, tu smo mi bili. Da. Raslo se, išlo se, kad smo bili malo, nismo se odselili, ali tebe ja poznajem, tebe ja družio se s tobom. Ništa, onda ćemo... Nije, ali to znanje je sasvim drugačije, čoveče, nije materialistički izraženo, nego čisto na ljubav prema čoveku, ljubav prema drugaru, prijateljici, ne znam, kako god hoćete. Dobro, ovaj miris trave ovde, da li bar sliči... Oblaži je malo... Ali, da li bar sliči ono mirisu trave sa Trepčnog stadiona? Da, da. Evo, ovaj pogled govori sve. Iki, setan. Prosto. Prosto te vraća na utakmicu, tako, na trening. Asocijacija jeste. Međutim, pa i u Trepči se u fudbalskom klubu znalo, recimo, bilo je reda, da se razumemo, bilo je reda. Ja bih na kraju da svi zajedno odavde pošaljemo jedan topao pozdrav svim našim Mitrovčanima širom sveta, koji gledaju ove emisije redovno, koji su puni nostalgije i koji se drže na okupu, baš zahvaljujući ovim pričama i ovoj emisiji Kod starog bunara, što je meni posebno drago. Bližimo se jubilarnoj 500. emisiji, 20 godina i ove priče, i neka ona traje. Vidimo se, svima, pozdrav u Mitrovici izvečano iz srca. Svima isto takođe. I kad dođu, neka se jave. Svima. God im treba ovde, tu smo. Ova priča je mogla da traje čitav dan i u nedogled. Mogli smo da je radimo i kao serijal, ali moramo da ostavimo prostor i za druge priče, i za druge sagovornike. Još jednom Cici, Murgu, Mikiju, od srca hvala na ovoj priči, na ovim divnim trenucima koje smo proveli zajedno. Vama, poštovani gledalci, želim da uživate i u ovoj i svim narednim pričama o vašoj staroj Dobroj Mitrovici u emisiji Kod starog bunara. Do gledanja u narednoj emisiji.